sad sam spreman. Ajde. Jel može? Čujemo se, ljudi, dobroveče, dobrodošli u podcast Mario Zna, dobrodošli u Bunker, dobrodošli u jedinu emisiju u Srbiji i regionu gde može da se priča o svemu, o čemu ne sme da se priča, ni u jednom mediju. Dobrodošli u Bunker koji sahranjuje mainstream medije. Vi ste deo te priče, mi ćemo zajedno poslati njih u večna lovišta i zbog toga mi je drago da vas vidim već večeras, sad, odmah na samom početku u tolikom broju. Javite da li se čujemo, sad ću ja da vidim u stvari kao i pred svaku emisiju da li se čujemo ili ne. U svakom slučaju, da se čujemo, Mare? Sigurno? Ne znaš, meni neće ovde da pusti. Evo ga, čujemo se. Dobro, to režija, da, znate koliko nas radi ovde? Radi nas 12-ora, a treba da nas radi 60-ora. Ali dobro, u svakom slučaju, ljudi, na pravom ste mestu. Videli ste u najavi ko je gost večeras, tako da neću ono sada da vam pričam bajke, predstavljanje, ovo ono već je bio tu, ovo nije prvi put, nije bogohvaleni, nije ni poslednji. Goran Davidović, Gorane, dobrodošao. Bolje vas našao. Gorane, ajde da krenemo od prvog jednog pitanja, pošto ja sam ono, kad sam najavio emisiju, kad sam najavio da ćeš ti biti gost i to sve, video sam da su se provukli neki komentari, doduše malo, mali broj komentara, ali neko je napisao šta će ti, kaže, šta si za ovog fašistu. Ovo su ljudi, šta si me zvao? ne, ali, znaš šta, mislim da su ljudi, ja imam ideju, ali ti me ispravi. Glas naroda i glas Boga, ako kažu tako, ali malo ih tako ima. Ma malo, pa to ti kažem. Manjina, treba poštovati manjinu. Uvek, mislim, dobro, ajde, doći ćemo i do toga, ali, hoću da te pitam, za početak, samo da pokušamo, jer svako izgleda ima drugačiju definiciju samog fašizma. Da li je to proizvoljno, ali to možemo da biramo šta zaista znači fašizam ili postoji jedna definicija fašizma kao takvog? Šta je zapravo fašizam? Ne nacizam, ne onaj zapravo fašizam. Ne postoji definicija, zato što sad terminologija je... Imamo marksističku terminologiju, imamo terminologiju, ne znam, recimo Umberto Eco je to razložio, ne znam koliko definicija. A koja je tebi naj... Meni je najbliža definicija fašizma kao ideologije koja je završila svoju ulogu u 20. veku. Znači, od Mussolinija, koji je krenuo sa fašističkom strankom, partijom, do nekih srodnika fašista tokom 20. veka. I na kraju je fašizam prerastao jedan pežorativni, pejorativan, da se tačno izrazim, termin i tako se koristi. Sad opet da ne citiram Kalajića, kao 100 puta do sada. Ali, mislim da se možemo složiti da se najviše koristi u smislu pogrdnog izraza prema totalitarizmu, prema nasilju države, prema neistomišljenicima. I tako dalje, i tako dalje. Mislim da je to, ako hoćeš da pričamo o istoriji, možemo i o tome, ali mislim da se bolje dotaknemo totalitarizma kao takvog, znači ono koji nam je zgazio, koji je zgazio lice čovečanstva, to smo videli tokom COVID terora, što vidimo danas u svetu, ubijanje dece, ubijanje civila, mislim da se time treba baviti, a dobro, jel možemo da... Da, ti kažeš totalitarizam, to je počelo nešto nedavno da se koristi kao, je li tako, kada neko hoće da kaže da je sistem loš ili represivan, kaže da je totalitaran. To nije bilo pred 30-ak godina, nije bilo za vreme slobe, nije bilo da je... Da, moguće. Ali hoću da te pitam samo šta je danas totalitarno, ko je danas onda totalitaran? Šta je, koji deo društva nameće svoja pravila, šta nas teruju, šta ne smemo, čemu ne smemo da pričamo, zašto cenzurišu mene, a ne cenzurišu Kesića, razumeš, dajem samo primjer. Pa zato što ti nisi sistem, a Kesić je sistem. Sistem je totalitaran sam po sebi, osim ako nije neki sistem sa ljudskim likom, koji je redak danas u svetu. A nametanje... Mišljenja, nametanje ideologije? Nametanje je u redu ako nije silom.
Ja sad, recimo, ti meni namećeš svoje mišljenje, ali namećeš mi argumentima. Ja tebi namećem svoje, stavljam na ta svoje mišljenje, jer istina ne strepi od istrage, ne strepi od istraživanja, kao što nauka, imamo nauku, imamo ono čime se ti volao se baviš i tokom COVID-a i posle, znači šta je pravi lekar, šta je marveni lekar, šta je, ako me razumeš, sad otišli smo sad u ozbiljnu temu. Dobro, dobro, i zbog toga smo i tu večeras, da pričamo o ozbiljnim stvarima, ali stvarno, meni više... Mislim, idu praznici, možemo nešto... Nervira me, ne, naravno, super, sve je ekstra, ali, da, i zbog toga sam ja dao ideju, ali prosto posle ću pročitati onih pet predloga kako, ali možeš mi ti dati predlog, pet predloga kako da dovedemo komuniste do marksiste, do ludila. Nema šta, oni su već ludi, nema šta da ih dovodiš do ludila. Pa ne, ali potpuno da ih nateram da odu do mosta. Pa da budu agresivni. Ne, da skoče. Da skoče. Gle, ovako, u Novom Sadu, Novi Sad, evo dolazim u Novog Sada, aj malo da pričamo o onom prelepom Novom Sadu, čekaj, pusti me Novi Sad, Antifa. Šta fali Novi Sad? Ali gledaj ti te Antifa. Svi su vamo Dante čovječ. Evo recimo, na primjer, Čanak. Pa šta? Ajde pogledaj ti kakva je njegova muka. Jel on fašista? Čekaj, polako. Poli kakva je njegova muka. Recimo, Čanak. Čanak krene u šetnju, Novim Sadom. Sjećaš ti kakve su murali u Novom Sadu? Si vidio murali u Novom Sadu? Patriotske murale. Da. E sad, da ne vredi Čanak krene u šetnju, to je malo glupavo, mislim, sa štapom. Krene Perović, Dobrević umro. Krene Dinko Gruhonjić i ovaj... Evo ti malo bliže, evo. Dinko Gruhonjić i Nedim Sedinović, recimo. Stari novosađeni, jel? Jedan iz Banja Luke, drugi iz Tuzle, koji su antisrpski orijentisani. Krenu Novim Sadom, na primjer. I krenu sad Srpsko narodno pozorište, em što je srpsko, em što je ga osnovao Jovan Đorđević, koji je bio ovaj... napravio himnu Bože pravde, napisao tekst, pa udara na Miletića, na trgu, spomenik Miletiću, srpski nacionalista i dočeka, koji je bio predsednik družine za oslobođenje i ujedinjenje srpstva. Pa onda da njega izbegnu, krenu, ne mogu da krenu ulicom, od ene čeka ih Laza Kostić, spomenik Lazi Kostiću, pa im je nezgodno, on je ipak bio vođa Ujedinjene omladine Srpske, pa krenu Zmaj Jovino, a tu ih dočeka Zmaj Jova sa štapom. Pa im, kao da im govori, još nas ima što pevamo, ja sam Srbin Sav. Što kličemo, ja sam Srbin Sav. Pa da ne pobegnu na Sabornu, pa da ne pobegnu vamo opet na spomenik Kralju Petru, oni krenu na Dunavskom ulicom, pa udare na Jašu Tomića. Pa kuće onda? Dunavskim parkom udare na Jevrijsku. Pošto Jaša Tomić je bio ovaj, Jaša Tomić, da je Jevrijsku ulicu se ostali za sebe. Dobro, da. Jaša Tomić je asocira, jel? A ne znam, vidim. Provociraš. I, ovaj, pošto Jaša Tomić je bio ovaj, veliki Srbin, predsedavao velikom narodnom skupštinom 1918. Ali udara recimo na Dunavski park, a tu sedi na spomenik u sedećem stavu Đure Jakšić, koji im kaže, otadžbina je ova Srbina. Kuće oni jedni. I onda da krenu vamo opet na Mihajla Pupina, koji je s desne strane, oni udara na Dunav. To što si ti rekao, da skače u Dunav. A ako skoče u Dunav, gde ih nosi Dunav? Pa, u Crno more, u Rusiju. U Bugarsku. U Rusiju. U Rusiju. Crno more, gde je Crno more, tu je Rusija. Da. I nije njima, misli, ajde, reci sam, nije njima lako. Pa, ne, Bože, daleko od toga da je lako, ali zašto, odlično si ovo opisao i to zaista jeste tako, ali... Treba im pomoći. Kako? Pa ti si spomnio neke kampove. Si spomnio neke kampove. Jesam spomnio, sam kažu, posle sam čuo. Preterao si. Čak, da nisam preterao. Što sam preterao? Kamp ljubavi. To je ideja kampa ljubavi gde se ljudi upoznaju, gde... Ne, samo... Kao u Americi što imaš kamp za izviđače. Ima. Razumeš i to, ovo je kamp, gitara se svira, pevaju se... Gusle. Gusle, da, imam i ponude, ko se ponudi da svira gusle, isto ima i mogu da sviraju gusle, ali fore u tome što ovaj, ja sam se uverio sa nešto zadnjih par dana kad je krenula ova frka. Koja frka? Pa ovo, posle izbora. A, kad je krenulo kao... to, po društvenim mrežama. Igrokaz. Da, kad je krenulo to po mrežama, ja sam video prekjuče, na primjer, sam se susreo na društvenoj mreži X sa likom koji je objavio fotografiju krsta ispred Kragujevca, kad ulaziš u Kragujevac, veliki, predivan krst. Da, da. Kaže, ja kad vidim ovo, meni se povraća.
Pa i onda ispod toga demonologija. Ide, rokaju kao fuj i ovo, ono, znači 200 komentara. Pa teraju ih demoni, to je normalno. Mislim, ko veruje u to? Pa ne, ali u šta oni veruju? U toliko prozivanje, omalovažavanje verske simbolike same vere. Tera ih mržnja, Iktar. Pa kako se to leči? Ljubavlju. Pa to ti ja kažem. Dobro, neko kaže ladne vode i batine reči sve, ali pre svega ljubav. Ali šta je, kako se oni nazivaju, kako se nazivaju ti ljudi koji su radikalno protiv svega onoga za što se normalan jedan čovek zalaže? Kako, jel postoji za to neki... Opet se vraćamo na terminologiju. Pa to? Ako su kako bi srpskog poreka... Kako bismo Vukiza preveli na srpsko? Uf, ne znam. Kako bi ti preveo? Ne znam. Evo, bojme, što kažem, sve mi je predugačko što imam da kažem za njih. Ne znam. Nismo preveli, mislim, nekad smo imali za ove homoseksualce i nastrane, imali smo nekad one nazive stare, sad za vokizam. Teško. Partizani? Ne. Suma sišavši, kako bi rekli onako starinski, suma sišavši, ili tako nešto. Ali da, ali... Slomimo jezik. Da, ali stvarno nemamo naziv za njih, a oni su sada mnogo glasniji. Evo, na primjer, evo, samo mi ovo prokomentariši, pa ćemo nastaviti. I tu uzimam Novi Sad u optice, jer nekako vidim da u Novom Sadu je najgušća, čak gušća nego u Beogradu, ta netrpeljivost prema Srbima koji dolaze iz drugih delova Srbije ili drugih delova... Imamo i sad Novi Sad, ima i Beograd, ima ove vekavske ustaše. Ima Beograd svašta, ali... Ja smatram da je Beograd najveći antisrpski grad. Misliš, a? Pa moram da branim Novi Sad, šta ću? Dobro, jeste, pazi, ali ko su bre ti ljudi? Ko su ti ljudi koji bi da ograniče, da stave budljikavu žicu na granicu sa Republikom Srpskom? Ko su ti ljudi koji žele da... Oni su posledice jedne... Čega? Komunizma, a posle toga ovog nakrivo nasađenog eunijatstva, tog kao za Evropsku uniju, pa onda sve te Soroševe dragolije koje su kasnije se pojavile i to je patologija. Nisam ja baš stručan za to, to bi trebali naći neke dobre psihijatre, sociologe, dobre istoričare. Ja sam više ona Sokratova, znam da ništa ne znam. Ja znam da to nije normalno i žalim ih zbog toga, jer rodoljublje je jako važno. Rodoljublje, ljubav prema porodici, prema Bogu. Ko to nema je u velikom problemu. Ali dovodi nas u problem? Pa dovodi zato što se ne branimo. To je problem. Evo, recimo, taj Perović koji je umro juče, ja sam napisao da je mene iskreno žao. Iako je on kao bio neki neprijatelj i svedočio protiv mene na sudu, imao sam taj problem s njim 2005. On je bio antisrpski orijentisan, predstavio se za nekog Crnogorca, on zapravo je iz Banjana, to je hercegovačko pleme manje više. Meni je žao. Meni je i njega žao i nas. Svih mi je žao. Što uopšte postoji ta pojava, da neko mrzi svoj narod. To je teška patologija. Teška patologija. I danas ih imamo. Imamo ih u opoziciji, imamo ih u vlasti, imamo ih... Jednostavno, to je bolest koja treba se leči rodoljubljem, ljubavlju, kampovima, porodi, dobro, priroda, vazduh. Opet sa zlobnici bi rekli ladna voda i batine. Dobro, dobra ishrana, jako mjesto. Jaka hrana, da. Jaka hrana. Autofagija. Autofagija, da. Mislim, ono što radi i Marinika treba. Ne, to je... To se Marinika ugojila? Ja sam jako besan. Jako sam besan za... Vezano za... Pošto štrajk glađu je... Mislim, ti znaš istorijat, ne znam da znaš istorijat štrajka glađu, on u suštini počeo se primenjuje manje više tu negde u 20. veku. Ja znam o Tome Nikolića pa na gore, ne znam. Dobro, Toma Nikolić, posebna priča. Ne znam istorijat, ali eto, kaži. Štrajk glađu je jako bitan za političke zatvorenike, ne samo za političke, ali za zatvorenike uopšte. Jer to je jedini način zatvoreniku da se izbori za svoje prava. I ako neko se sprda tako sa štrajkom glađu, kao što to radi Marinika, kao što radi Boško Obradović i ovi Martinović, ne znam, pa u krajnju ruku i Nikolić, kad nije politički zatvorenik,
kad štrajkuje zbog nekih političkih poena, kad štrajkuje lažno, kad se prenemaže kao Marinika, prenemaže se, prima infuziju, uzima šumeće tablete, jede krijući ili šta već radi. Čak i da i ne jede krijući, uzima infuziju. Ja sam, recimo, upražnjavao i autofagiju i gladovanje zbog zdravlja. Štrajk glađu u zatvoru nisam nikad radio duže od jednog dana, zato što mi ispune moje zahteve koji su dosta skromni. Uglavnom, samo sam dva put pokrenuo štrajk glađu i odmah ga prekinuo, su sve ispunili što sam tražio. Obično su bile neke stvari vezane za advokata, za neke stvari procesne i za neke zatvorske stvari. Tako da... Da, to sam počet pričan za gladovanje. Ja sam gladovao, na primjer, više puta zbog zdravlja, po 10 dana, po 5 dana. Leto sam gladovao 11 dana, pio sam samo vodu. I to prenemaganje, da pada u nesvest. I nisi išao na infuziju? Ne. Zato što sam bio pripremljen i zato što se nisam prenemagao. A i nisi, prenema... nisi vršio propagandu, mislim. I da. Nisi se reklamirao. Apsolutno... Znači, nije problem to što oni rade. Problem je, ili onaj, kako se zove, Aleksić, onaj harmonikar što je štrajkovao dok nije ogladneo. Da, ovaj, da. To je totalna sprdnja, jer neko će sutra, neki zatvorenik će sutra krenuti u štrajk glađu zbog svojih prava koje su ugrožena i to mu je jedini način da svoje prava ostvari u zatvoru. I gledat će na njega kao budalu i zato što su se sprdali sa štrajkom glađu i zato što su štrajk glađu nekako doveli na nivo sprdanja i na nivo nekog politikanstva i na nivo Šojića i na ostale gluposti. I na nivo patetike, ali... Ni patetike. Evo, kao Marinika plače, da. Kao da će da umre, neće žena umreti od gladi. Pa ima ona advokatica Milina Dorić, ona je 15 dana gladovala zbog svog zdravlja i nije padala, unesaš izloženo, ima normalno parnice radila. Pa Novosađanin jedan od najvećih Novosađana, Nikola Aleksić redovno, 40 dana samo na vodi, Vesna Devinča, 40 dana na vodi. Znači masa ljudi koji ovde su dolazili kod mene po 40 dana samo voda. I nisu plakali i padali. Došli da gostuju kod mene pešaka. Normalno. Pa ja sam išao, ja sam plivao sam, pešačio sam do 5 do 10 km svaki dan. Mislim, o čemu mi pričamo? A ne, još što sam čuo, razumeš? Ne možeš ti da se najedeš kao stoka i sutra dan da kao kreneš taj glađu i onda da uzimaš šumeće tablete i da uzimaš infuziju i da padaš u nesvest. Mislim, nebitno, ne zanima je opozicija, vlast. To su radili jedni i drugi, a to ne sme da se radi zato što je štrajk glađu ozbiljna stvar. Da nuliraju svaki štrajk. I ozbiljna stvar za zatvorenike. Čak i ako je kriminalac, ako im uskraćuje neko pravo, on krene u štrajk glađu da bi ostvario svoje pravo. Oni će mu reći kao, ajde, kao nema da kreneš ti, kao štrajkuješ, ovo vidiš. Shvataš, zašto sam besan? Ne zanima me politika u smislu dnevne politike. Ne vezam što je Marinika, nije Marinika, Boško Obradović isto imao tu glupost, je pravio ono na stepeništu. Mislim, to se ne radi, ljudi moji. To se ne radi. Ako ti nešto smeta, ili imaš drugih načina. Možeš se sprdati sa nečim što će nekome biti važno u zatvoru. A zatvorenici znaju da budu dosta ugroženi u smislu ljudskih prava. Da, da, da. Bio sam po toliko zatvora i znam. Da, kapiram. Ako me shvataš. Shvatam ti potpuno. Znaš, vidio sam danas ovog Veselinovića. Ne znam koliko ima tih Veselinovića, kod njih imeno 20. Veselinović je onaj što je bio je čovek... Leži tamo na dušu kuru na dovaranju. Član partije, on je bio, ima snimak njegov, kada je bio tamo neki delegat na posljednjem kongresu Saveza komunista Jugoslavije. Mislim, to je apsolutna sprdnja. Mislim, nemam drugu, nemam... Stvarno, ne znam da li neko ima ideju da posle onoga što se desilo u maju i posle izlaska cele Srbije na ulice, ne gledajući ko vodi, jer niko nije hteo ni da stane na čelo... Tu se ne slažem. Čekaj samo da završim, pa ćeš reći. I posle toga, kad su se pojavili na čelu ti ljudi koji danas štrajkuju glađu, nakon što su ljudi videli to, samo su otišli, više nisu hteli sa njima da provode vreme zajedno na ulici. A neki nisu otišli, neki su ostali, ja sam se ubeđivao s ljudima, ljudi, oni su prijavili skup
Oni su glavni, oni vode od početka. Ti znao sam ja, pa ja nisam išao sa njima. Ali nisam shvatao zašto su ljudi toliko nenormalni i kao ide i dalje. Čemu se nadaju? Ne znam, nadaju se. Ljudi se nekako nadaju, čak i evo, neki ljudi iz tvog okruženja, iz mog okruženja dođu, kaže, ali brate, kao znaš, ali znaš, opet, znaš, ono postoji, eto nešto, a ja znam... Nešto što vodi Srđan, onaj Milivojević i Marinika, to nešto postoji. Mislim, treba da postoji, ali bez nas. Imajte svoje skupove, radite svoje... A dođe neki nacionalista, rodoljub, i da ide za njima. Da, i onda im skidaju zastave Srbije, zastave Rusije, a dižu zastave Evropske unije. I da piše na Twitteru kako je on bio tamo, ali kao, nema veze što su to oni organizovali, ja sam išao zbog, eto, da podržim, ne smijem da kažem to, ma dobro, ubijenu ali, decu, ali vidiš, strašno je to tako reći. Tako je, da. Pa to je van pameti. Da. Politički skup, ili bilo kakav skup, javni skup, ima svoje organizatore, onaj ko je odgovorno lice. I on je domaćin skupa i ti ideš na njegov skup. Ne ideš ti za sebe, ti ideš kao, sad je došao sam ovde kod Marija, ja sam došao, nema veze, Mario, ja sam došao, pričam za sebe. Dobro, pričaš za sebe, ali to je Marijov studio, ti si Marijov gost. Razumeš? Kapiram ja, mislim, mi smo konstantno, eto, to je odlično. Ne shvatam, ljudi su zombirani. Zašto smo mi, kao narod, izgleda toliko podložni zavođenju? I lakovernosti. Pojavi se neki drita na bazovi, zato što smo nesrećni, nesrećni. Ti si car, pa onda dođe ovaj, pa on je car, pa onda dođe ovaj, pa on je kralj, on će da nas spasi i na kraju, opa, uveč. Zato što smo nesrećni. Zato što tražimo da neko drugi reši stvar. A ne sami da rešavamo prvo svoje dvorište, pa onda dalje. Nemamo ljudsku nacionalističku stranku, nemamo. Mislim, preko cenzusa. Nestorović je prešao, ali još nisu stranka, još su neka lista koja se traži. Da. Ali to posledica onda tih ratova gde su rodoljubi, izginuli, a oni koji su se sakrivali... Rađaju se Obilići dalje, ne brinje, bi ima dece. Mislim, nisam neki super optimista, ali ima dece. I naš genetski kod je ostao, rađaju se Obilići dalje, samo treba to sve organizovati. Znaš. Pa dobro, mislim, organizovati u kom smislu organizovati? Ajde mi, ne pričam o rukavicama. Srbija Aha. je od 1999. od juna meseca okupirana. U smislu da je jedan deo teritorije okupirane su ušle strane trupe. 5. oktobra 2000. godine okupirana cela. Kako? Tako što je došla vlast koja je nametnuta, izgurana od strane Zapada i od strane NATO alijanse, strane Amerikanaca. 24,5 godine smo mi okupirani na Kosovo i Metohiji. 24,5 godine. I onda dođe neko juče s ovim tablicama. E to, bravo. Tablica. Da, tablice. To samo vidim. Svima nam je jasno. Tablice. Vučić je napravio temu tablica. Dobro, idemo malo. Je rad započeo zbog tablica. Koji rad? I sada su se tablice... Imaš dve varijante. Imaš varijantu medijski. Evo gledaj, imaš varijantu Đinđića, pokojnog Đinđića, koji ima u teoriju gutanja žabe. Da, to je ono, da. Prvo gutaj veliku žabu, ta žaba mu nije baš dobro, pa su ga na kraju ubili. Znam, Đinđića na besedništvu sam rastorio, bre, šta ti je? Svaka čast. Ja Đinđića u suštini u neku ruku i poštujem. Jedan deo. Kakav god da je bio, imao je jednu notu i rodoljublja. Sad će me mnogi napasti šta je bio izdajnik, ovo... Dobro, bio je, ali njegovo ubistvo je vrlo interesantno u smislu da... Teško da neko veruje da su ga ubili stvarno oni za koje se tvrdi da su ga ubili. Ali, da se vratimo na teoriju žabe. A imamo drugu teoriju gutanja žabe. Ako već moram da gutam, probaću da odlažem, pa ću gutati ove manje koje baš moram. To je ovo što radi Vučić. Sad će skočiti ovi brani Vučića. Svataš ti dokle mi idemo. Ne navijaš za Zvezdu, aha, znači navijaš za Partizan. Ne navijam ni za Zvezdu i za Partizan. Da, ne volim vlast, ne volim opoziciju, ali sam realan. Mi smo okupirani. Okupirani smo onog trenutka kada je ušla strana vojska na našu teritoriju. Ušla je u junu mesecu.
i još je tamo. I mi pričamo sad o tablicama koje su potpisane 2011. I sad su krenule tablice. Pa kako kao, smo mi kao ja narod, sam protiv toga. Ja sam protiv toga. Da. Protiv sam tablica. I meni je to grozno. Ali ne mogu se pravim blesa, kažem tablice kao. I sad kao aj kaži nešto protiv tablica. Kakvih tablica? Okupacija. Ljudi žive, Srbi žive na Kosovu i Metohiji. Pravi ljudi s decom voze auta. Sad će opet reći braniš Vučića. To su živi ljudi, nisu igračke, nisu slike. Pravi ljudi koji voze kola. Ajde, ti, da živiš ti na Kosovu, šta bi ti radio? Vozio taljige ili bi vozio kola sa tablicama koje ti propisuje okupator? Dobro, ja sigurno ne bi glasao za listu Srpske napredne stranke. Ne bi ni ja glasao. I okružio bi se ljudima... Svatam, paralelni sistem je dobra stvar, ja to podržavam. Ali... Ajde, budemo realni. Ali slušaj, znaš šta ste te pitao? Koliko je žaba, koliko smo mi kao narod progutali žaba za Kosovo i Metohiju za njih 20 godina? Ja nisam progutao ni jedno, ja nisam na vlasti. Ali mnogo su nam dali žaba, mnogo smo mi stvari prećutali vezano za Kosovo i Metohiju. Sad uhvatiš nekog na ulici. Da. Jesmo mi u okupaciji? Kako je okupacija? On zamišlja okupaciju, ide švaba, fel policaj, fel žandarmeri, ona pločica, šmajser, otpisani muzika, ide dvoje debela Nemca i viču halt i stražiti Ausweis i otpisani. To je njemu okupacija. Mislim, to jeste bila okupacija. Ali imaš više vrsta okupacije. Mi smo bili okupirani iz vremena Miloša Obrenovića, on je klaj nešto radio. Ja se ne slažem s Vučićem politikom, mislim da to može mnogo, mnogo bolje. Čak mislim da vrlo pravi velike greške. Ali ja ne znam, ja nisam gore, ja ne vidim šta se tu dešava. I nikad nisam glasao za Vučića, nisam za Vučića. Ali ne mogu se pravim ludak i da budem za ovu pseudo opoziciju koja je za Evropsku uniju. Koji hoće odmah da gutaju najveću žabu, pa da priznamo Kosovo. A oni kažu sada ti... Sad su oni bune protiv tablice. Tablica kaže, gde ste vi što ćutite tablice? Evo, sad ćemo... Gde su navijači, kaže, to ne dođe navijači da nam pruže podršku. Ajmo, idemo. Pa navijači ako dođu, polomići ih, vrate tamo, mislim. Oni zovu na podršku čemu? Pa oni su potpisali tablice. Pa 2011. Pa i ovim izborima traže podršku. Aha, za šta podršku? Pa za te potpisani spisak. Potpisani spisak, taj birački potpis. Pa čekaj, birački spisak se rešava pre izbora, ne posle. Znam, pa... Ko je ovde lud? Aha, sad će reći opet za Vučića. Pa briga me za Vučića. Mogu da kažu ono ko ima neku malignu, već ono da kažemo neku... Mene zanima politička opcija nacionalizma. Da. Socijalne pravde. Srpstva, to me zanima. To, naravno, je neka poluzabranjena opcija, stalno se razbija, deli se. Mene su više su mi nevolje zadali oni koji treba da budu sa mnom. Tako je, tako je, tako je. Takođe. Nego oni koji su, jel pazi, mene kad napada Čanak, Dinko, odlično, da, bre, to je deo posla. Tako je, to ti daje adrenalin. Kad me hapse, to je adrenalin, smeješ se, šta? Da. Batine. Batine. Mislim, dobro, ne bi bilo lepo sad ti lome kosti, bi bilo i toga, ali to je sve deo posla. A kad dođe neko ko treba bude rodoljub i onda ti ispira mozak sa nekim glupostima, to je problem. E da, ali kako smo došli dotle? Ko je, kako je moguće da, evo, podeljeni smo nego ikada... Pa zavadi pa vladaj. Ali eto sada, ali vidiš, postoje jedna varijanta, oni... sa te trans leve strane, woke strane, gender strane, oni nemaju taj problem. E, oni nemaju što ni organizovani. Oni imaju svoju sektašku hijerarhiju, imaju sve to organizovani. Verovatno toga ima i kod njih, ali to se funkcioniše ono, u smislu firme. A nije kao kad su bili partizani i četnici, pa četnika bilo na 100 strana, a partizani bili jedni. Sad su partizani imali partiju, pa ta partija je imala Moskvu, imala je Staljina. Imala London. Imala i London. Ko što se ide mnogo lakše. Ovi imaju i London i Berlin, ne bih rekao da imaju Moskvu, ali imaju po danas partizani, ovi što ih ja kažem. Dobro, Moskva je sad nešto drugo. Da, Moskva je potpuno druga priča. Ali opet oni dobijaju podršku, a ovde, što kažeš, na kraju dođemo do toga, nema niko para i onda kose jedni druge
i konstantno se uleću neke klizeći i nikada da niko ispliva. Čoveč, u celoj Evropi, evo, u celoj Evropi je ustanak u tom smislu u političkom ovaj desnice, ajde tako da nazovemo, pa, da li ona sad bila, da li ona bila makar tako nama prikazana, ali vidimo u Austriji, vidimo u Austriji da, ali u Italiji je to rešeno neverovatnom kupovinom i neverovatnim prelaskom svih tih desničara u sistem. Meloni, pre toga Salvini. Je li ostao neko tamo da... Pa sad ostali su neki marginalni koji ne mogu još da pređu cenzus. Znači da, srušili, doveli su to do tog momenta, ali u Austriji, u Nemačkoj... Austrija ima tu slobodarsku stranku koja nije još okaljena, koja se dobro i u COVID teroru isto ponašala. Tako da, Austrija... AFD, Nemačka, njih hoće da gase. Alternativa za Nemačku se isto dobro ponaša i dobro se ponašala, da. Ali eto, vidiš, imaš na primjer... Ali nisu oni još dosegli taj nivo. Ako dosegli nivo kao nacionalni front u bivši nacionalni front u Francuskoj, vidjet ćemo šta će onda biti. Čim je, mislim, Le Penova, ti znaš kako se ona ponaša. Bila je za Rusiju, bila je ovakva i onakva, je na kraju počela priča malte nekoj sistema. Protiv Rusije, u COVID teroru, kako se ponašava dosta... Da ima ovaj, kako se zove, ovaj, da li je Ronald Filippo ili Pipo, ne znam, oni vidim da tamo pale zastave Evropske unije na dnevnom nivou, a znam da je on tu bio negde u top 5-6, ali Holandija, evo, Holandija... pobedio čovjek u Holandiji, kaže, taj će, kaže, pa sad, da sve migrante, kaže, deportuje. Nije neki čovjek. Pa kako se preziva? Nije Wilders. Znam kako se preziva, ali ne bi da ga spominjem, zato što je to apsolutna prevara i apsolutni sistemski trojanski konj. To je... To što je on protiv migranata, to ništa ne znači. Da, ali vidiš, imaš simpatično, imaš baš jednu situaciju. Idemo s teme na temu, ićemo na Srbiju, otići ćemo na Evropu, vratit ćemo se na Srbiju, doćemo do Ukrajine, ali evo Argentina. Bivša Ukrajina. Bivša Ukrajina, doćemo do Argentine. Argentina u isto vreme je dovela na vlast čoveka koji nije normalan. Da. Zvanično čovek, nije normalan. Da, totalni kreten. Da. Ali se predstavio kao neki New Age, ali tako... Pa to ti je demokratija, demokratija tako funkcioniše, nažalost. I gledaju ga kao spas, ovi Amerikanci kao on je, kao spas za Argentinu, a on paf pravac u New York kod Schnersona, ortodoksnih i da to mu je mentor. Odradili su posao, Argentina neće oći u BRICS i tako se to radi. Mislim, to su ljudi koji znaju kako rade, šta rade. Mi smo mali za njih da komentarišemo. Pa čekaj, ali kako će onda, ne, mnogo smo mi veliki i možemo da komentarišemo, ali šta onda mi, kako mi kada gledamo onda tu situaciju u tom delu sveta, čemu onda mi da se nadamo ovde? Jel mi treba se nadamo promeni unutrašnjoj ili da čekamo da... Treba da se nadamo Božoj milosti i ruskim tenkovima. I naravno da radimo na... Kako ruskim tenkovima, čovječ? Pa kojim drugim, koje ti čekaš? Ne čekam ja tenkove nikako, ja sam za mir. Pa dobro, onda Božja milost. Ali dobro... Mir. Mira nema. Nema mira. Ti liči ona mir. Meni ne. Kako je bila ova godina? Samo u Srbiji... Ja sam proveo ovu godinu dosta u Srbiji. Sledeće godine sam tu stalno. Mislim, ono, preseljavam se. I Srbija... Da li to rade neko sa strane? Da li je to takva, sad neki mistici, energija, ovakva, onakva, ali ova godina je bila jeziva. Jeziva. Sva ona ubistva i sve to. A je li ovo sada, ovo sad što se desilo sa ovim ispred gradske skupštine, je li to, ono, kažemo, kulminacija ili probni balon ili... Šta je bilo to? Ne delo mi to ozbiljno. Ne delo mi to toliko ozbiljno da može da ugrozi vlast. Ali je kao neka... Sad, u suštini, ja mogu da pričam protiv Nemačke, zato što verovatno neću tamo ići, a nisam ni bio od kad su me pustili zatvor, nemačkog zatvora, jel? I moguće da Nemačka tu obaveštena služba nešto buši, da nešto probavaju, da šalju neke poruke, imaš raznih teorija. Znači, ja nisam od onih kao s Balkan Info, sad ću ti objasnim.
On ispred, znaš, kao sad ću sve, sad ja sve znam, do ja znam svu priču službe, ovi oni vanzemaljci sve znam. Ja ne znam, ja se držim Sokrata, ja znam da ništa ne znam. Ali, eto, razmišljam, pričam, kao mi smo sad celi, ja sam ovde, osjećam se, znaš, kad sam došao, kao da sam došao kod tebe na kafu, na pivo, dobro, ja ne pušim, ti, ti si pušač, ali kao ne smeta, znaš, naši smo. O, džabi da ti smeta. Tako da, neću ja tebi ništa da objasnim, ja ne znam, kako mogu da znam? Ne, ali kako možeš da, kako osjećaš? Znam, pa osjećam da je to jednostavno neka pokazna vežba, da je to nešto tako... Se slažeš, neozbiljno to deluje. Dugin je dao neku čak objavu vezanu. Da, izdržite, izdržite, pa izdržat ćemo, mislim. Ono misliš kao izdržite braćo Srbi. Tako nešto, da, rekao je u fazonu kao naš, ok, Vučić je ovakav, onakav, kao, ali ovo je direktan udar, nemam pojma, taj neki fazon. Ne znam, ne bi bio toliko, toliko sad ovaj... Ne deluje mi to ozbiljno, ne deluje mi da to može da ugrozi vlade. Ti znaš šta je bilo 5. oktobra? 5. oktobra bila sila. Koje su podržale strane sile. Mnogo pare uloženo. Sad nije takva situacija, ali neka pokazna vežba, evo malo da se vežba. Jer nekada je opozicija 10 godina rušila Miloševića, 10 godina, tako da i puno novca je uloženo. Bilo je bombardovanje, bio je rat, bile su sankcije. Sad toga nemamo, tako da ne verujem da... Da kao, sad će oni da sruše vlast ovako, mislim da tu nema neka vlastnost. Da, ako je za slobu bio potreban jedan rat, drugi rat, sankcije... Bombardovanje, i milioni, i milioni, i milioni novca. Da bi se srušio, koji je bio lakši za rušenje... I izdaja policije i vojske. Koji je bio lakši za rušenje... Da. Od Vučića. Da. Ovima treba mnogo veća investicija u tom smislu. Ili neka kataklizma tipa da se mora odrediti da li će na stranu Zapada ili na stranu Rusije. Da. Ali mislim da toga neće doći, mislim da i ovo odgovara okupatoru, da malo se tu kao, da Srbija bude kao neka Kazablanka. Da. Misliš da zaista postajemo to... Tako mi deluje. Srbija je u suštini... Čujem to od mnogih kao da... Znaš ti šta stranci kad dođe u Srbiju kažu kao, wow, ko je raj, demokratija, lepo izgleda. Novca ima, odakle, ne znam, ali... Dobro, ovdje ima više slobode nego u Evropi. Da. To svakako. Kako ne? Kako ne? To svakako. To smo vidjeli pogotovo u zadnje 3 godine. Ovi kukaju protiv slobode govora. Kukaju protiv... Roberto Fiore, koji je bio bivši evropski poslanik u Evropskom parlamentu, on je dobio 8 godina zatvora. 8 godina zatvora za nešto... Za mnogo manje nego što je uradio ovaj harmonikaš, Aleksić, koji je pozivao da se uđe. Fiore nije ni pozivao da se uđe, a nisu ni upali u Rimu kad su bile vreme COVID terora, kad su bile demonstracije. Upali su u sindikat, u crveni sindikat, i to Fiore nije ni upao, nije ni pozivao da se upadne, dobio je 8 godina zatvora. Dobro, nije još pravosnažno, prvostepeno je, mislim će pasti. Ali se Aleksić preziva, da. Slavko i kako se... Miki Aleksić, harmonikaš. On nije dobio ništa. To je harmonikaš, pa to je lepo. Da, to je predivno. Daješ mu kompliment. To je predivno, to je predivno, to je predivno. Pa dobro, to je, šta fali harmonikaš? Pa to ja tebe pitam. Pa kad god neko... Kažeš mi kao harmonikaš, kao da je sad to nešto loše. Pa to kao kad kažeš... A to mu je najbolja osobina koju ima. Jeste. Pa vidiš da sam ga pohvalio. Pa ovo što ti njemu sad hvališ čoveka ovde. Pa što da ne... A niste zvao da mi hvališ Miki Aleksić? Gledaj, taj Miki Aleksić ima imunitet poslanički, ne znam kako, rekao da ga se odriče. Uhapsili su ove što su razbijali, neka su ih uhapsili i neka ih i puste iz pritvora, mislim, uticajne svedoke, ponavljanje dela, postoje te neke tačke zbog koji se drže u pritvoru. A da, ti ljudi nisu ništa zavedeni, bre. Ali ko je od glavnih uhapšen? Kao imaju poslanički imunitet, pa skinite im. Kaže Zelenović, guraj Miki, guraj Miki, došao on je za Beograd da se bori iz Šapca. Pa došao je, pa Čanak iz Pančeva se rodio u Pančevu. A Miki iz Trstenika. Pa isto, pa. A Marinika iz Rešice. Iz Novog Sada. A, iz Novog Sada. A ne. Iz Banata. Iz Arada. Iz Arada, da. Ste uva. Da. Šta smo pričali sad? Mnogo skače s teme na temu, čovječe. Pa dobro, pa ne, ti si navikao da ideš tamo, pa dobiješ pitanja, pa ti pošalješ odgovore. Koja pitanja?
pa odeš kod ovog, pa dođeš kod onog, razumiješ, kod mene to si došao, brate, na slepo. Kad sam ja bio, sam, nisam bio dve godine nigde. Ma, bio si, samo tamo prikazuje to inostranstvo, neću ovde da te, da te vrte. Znaš, koga smo, aj sad kad smo kod Srbije, pa ćemo se raditi opet na Evropu, sami izbori kao izbori u Srbiji, da li ih smatraš za regularne ili misliš da je bilo tih izbornih nepravilnosti u smislu zašto na primjer zašto su na primjer ti Beograđani i Novosađani napali Srbi iz Republike Srpske kao da su oni najveći grešnici, pa kaže bednici, vratite se, bodljikava žica na drinu. Da, ne možeš da pričaš jekavicu. Znaš, da. Pa ne znam. Prvo pitanje ti je bilo da li su izbori regularni. Da. To je već jedan advokat je meni davnih dana godina rekao da je pravo filozofija. Zavisi kako gledaš na stvari, kako tumačiš zakon, to je postalo tako. Znači, izbori nisu održani na celoj teritoriji Srbije, zato što je Kosovo i Metohija su okupirani. Birački spisak je bio takav kakav je bio, ništa ga nisu proveravali na vreme, što su izlazili na izbore kad nije, znači to je sad već filozofija. Neka se žale, mislim, šta, ne znam, šta da kažem. A što tiče ovih ekavskih ustaša, to je totalni bezobrazluk. Onaj koji ima državljanstvo Srbije, ima pravo i da glasa. A sad ovi koji su dolazi da glasaju na lokalnim izborima, nek provere njihovo prebivalište. Bilo je autobusa, nek provere, nek se žale. Ne razumem. Samo ne razumem čemu mržnja prema Srbima iz... Po meni, svi Srbi celog sveta treba dobiju državljanstvo Srbije. Jer Srbija je dobila ime po Srbima. Nisu Srbi dobili ime po Srbiji. I ako hoće Republika Srbije da bude matica, onda je da državljanstvo svim Srbima koji treba imaju pravo glasa. Koji se osjećaju to rade Mađari, to rade Hrvati. To su ozbiljne nacije. Mađari imaju političku naciju, Mađar. Kogoda, i tako oni asimiluju. Asimiluju su stotine hiljada Srba. Pa to. U 19. veku, pa i sad. I u 20. Ja ne mislim da treba asimilovati nikoga, jer mi nismo ta vrsta, mi smo veliki narod, ozbiljan narod. Znači, mi smo narod pesnika, ratnika, vitezova, velikih ljudi, naučnika, umetnika, graditelja, i nama to nije potrebno. Mi smo dali evropskoj civilizaciji velika dostignuća. I nama nije potrebno da mi se sad širimo tako što ćemo drugoga da asimilujemo. To nama nije potrebno. Ali da se odričemo Srba, zato što šta je Srbin, samo ovaj koji živi u Avnojevskoj Srbiji, kao to je samo Srbin. Ili što ovaj mali šop, on će da određuje, ako neko priča jekavicu, da ne može ući u Srbiju. Mislim, i šopi su Srbi. U krajnju ruku i Bugari su osemilili govnilu Srba, i Mađari su osemilili govnilu Srba, mi to ne treba da radimo, ali da se odričemo Srba, zato što nisu u Avnojevskoj Srbiji. Čoče, mi smo doživjeli da se jedan Bjelogrlić odriče Beograđana, odriče ljudi iz njegovog okruženja zato što su iz Surčina, iz Koteža, Krnjače, ako smo dotle došli. Da, stari Beograđan. Ako smo dotle došli, onda, znaš, ne treba ni to da nas čudi, ali ta neka mržnja koja probija... Pa su kompleks, iskompleksirani su. Znaš, da ti pozivi na nasilje. Pa to ti je kao Čanak koji je poreklom Ličanin, koji je rođen u Pančevu, dođe kao moj Novi Sad. Dobro, jeste tvoj Novi Sad, ali nije samo tvoj. Sad ja treba kažem, ne znam, Pavle Davidović Barom bio pukovnik Petrovaradinske regimente i sad kao mi Davidović je samo naš Novi Sad. Kakva je to glupost? Totalni idiotizam. E pa zato ti kažem, šta je onda tu liči na fašizam? Opet je o fašizmu. Pa dobro, ne, a šta liči na kako bi nazvao to? Kako se zove to? Kako se zove to? Ako je od strane srpskog naroda, prema Srbima, neki Srbin, prema Srbima, koji je autošovinista, to je izraz koji su neki pripisali meni, ne, nije moj izraz, autošovinista je izraz, čini mi se, od ovoga, kako se zvaše, sam zaboravio, nebitno. Imamo izraz autošovinista, to je patologija, kad neki Srbin mrzi drugog Srbina zato što je iz druge regije. Misli da je manje vredan. Ili sa sela, ili šta ja znam, priče jekavicu ili ikavicu. Pazi, jekavica je izgovor srpskog jezika, isto kao ekavica, čak je i starija književno od ekavice,
I kavice smo se odrekli skroz u korist Hrvata, koji isto ne pričaju. I sad treba se delimo i po izgovoru. Po čemu još se delimo? E sad, kako ih nazvati? Ja imam termin koji koristim, koji ljudi ne razumeju, ako je ideološki termin Srbina, koji se odriče srpstva i koji mrzi druge Srbe, i koji hoće bude neki Vojvođanin, ili Crnogorac, ili ja ih nazivam neustaše. Zašto neustaše? Zato što ljudi nisu shvatili istorijsku pojavu ustaškog pokreta. Kao jedne, ajde da kažemo, stadijuma u tom nekom hrvatskom nacionalizmu, ali kad pogledaš te ustaše, većina su bili šta? Po katoličnim Srbi. Srbi, da. Po katoličnim Srbi. Da. Kad pogledaš, zato ih nazivam neo-ustaše. Znači, ta mržnja koja je bila kod ustaša, sad postoji kod tih neo-ustaša, ista mržnja, naravno drugačije ideološki obrađena. Shvataš? I mnogima je to rogobatno, kao neo-ustaša, šta ti to znači, zašto? Preterano. Ne, nije preterano. Ja ne mogu terminološki drugačije. Mogu, ali ne mogu sasvim precizno da označim te ljude, nego kao neo-ustaše. Jesu oni neka vrsta novih ustaša. Znači, tu mislim na ove cetaše, crnogorce, na ove vojvođanske separatiste, sad imamo i neke drugosrbijanske u Beogradu, šta ti ja znam. Mislim, ne znam da li se tebi lično, da li ti je rogobatan taj naziv. Ne. Ali ako pogledaš ustaški pokret pre, ljudi misle, ustaše se pojavile tako kao, ne govorimo Hrvatima, govoriš o ustašama, da. O ideologiji, Pavelićevoj ideologiji. Pošto ustaša kao termin je nešto što se vezuje za srpski narod iz hercegovačkog ustanka u smislu ustanika. To je sad već tema koga zanima istorija termina ustaša. Ali kao ne ustaše je termin zbog te mržnje. Ako pogledaš, ako se vratimo znači na Hrvate, zapravo na hrvatski nacionalizam i na kad su se sa Srbima razdvojili u 19. veku i kad je počela ta mržnja, kad je počela ta politička mržnja, šta ti misliš, koji je, postoji, ja sam našao jedan istorijski događaj, prvo ubistvo Srbina od strane dvojice Hrvata zbog nacionalne mržnje. Šta misliš kad se desilo? Nije 41. A nije ni 914. kada je 42. vražija divizija, u kojoj je bio i Tito, ubijala po Mačvi. 1908. Izvesni Steva Grubačević je kod Bjelovara ubijen od strane dva Frankovca, Hrvata. Inače, Frankovci su od Josifa Franka, koji je bio pohrvaćeni Jevrejin, iz tog pokreta, Hrvatske čiste stranke prava, ubili su Srbina. Samo zato što je Srbin? Ne. Nego? Zato što je Srbin, nego zato što je njima bilo neverovatno, i to im je stvorilo neverovatno mržnju, da on kaže da je Srbin iako živi kod Bjelovara. Jer njima je bilo, sad ću ti objasniti tu poveznicu sa neustašama i sa ovim drugosrbijancima, njima je bilo neverovatno da neko ko živi tu vekovima kaže za sebe da je Srbin, a živi kod Bjelovara. Ne možeš biti Srbin, kao Srbi su u Srbiji samo. E, shvataš do čega to može dovesti? Oni su tog Steva Grubačevića u kafani ispitivali, pa zašto si Srbin, pa kako si se, pa ne možeš ti biti Srbin, ti si pravoslavni Hrvat, ne može biti, Srbi su u Srbiji samo. I na kraju su ga u besu ubili sa 130 rana. Je imao od uboda noža. Do čega to dovodi? E, te kasnije, kad su se pojavili prave ustaše, koje su nastale opet iz Frankovaca, onda se to ponovilo u Bjelovaru. Isto u tom Bjelovaru, 1941. godine, prvi masovni zločin hrvatskih ustaša nakon stvaranja NDH je baš kod Bjelovara. Kao krug se nekako mržnje zatvorio. I taj zločin od 196 Srba su masakrirani, Nemci su se bili zgrozili, čak su iskopali, ishumirali te mrtve i uhapsili 40 ustaša. Toko su bili sluđeni, zašto? Nisu shvatali tu mržnju, tu energiju, tu kao oni koji su isto mrzeli, ali nisu shvatali dokle to ide. Njima su Srbi i Hrvati bili isto.
apsolutno isto. Ali ovima nisu bili isto. A Srbi su bili zbunjeni, nisu ništa shvatali. E, zato je bitno da se to ne zapati ponovo. Inače, to kod Bjelovara komandna odgovornost je bila Eugena Dida Kvaternika, koji je unuk od Josipa Franka. Znači, totalno se zatvorio krug. I danas neko dođe iz Beograda i kaže Srbi su samo ovi što žive u Šumadiji ili u Srbiji ili šta ti ja znam. Znaš koliko je to opasno? Pa, ili ti Crnogorci što se pojavili isto. Da. Koji neverovatno mrze Srbe. Neverovatno. Ili Čankovi, ovi separatisti Vojvođani, koji su opet u linku sa Crnogorcima, tim nacionalno opredeljenje. Ne znam da li me pratiš, da li shvataš koliko je to opasno. Ali misliš da to može da dovede? Ali ti misliš da takav naboj može da dovede do tog? Znaš, mnogo sam se nervirao kada kažu Majdan, neko ko će ti izazove Majdan meni. U Crnoj Gori može, ovde ne, zato što ne postoji nacija Srbijanac, drugosrbijanac ili ne znam, Beograđanin. Ali u Crnoj Gori može. Pa to se polako stvara, samo što je problem sa Vojvodinom, pa na nekoj pauzi. Problem sa Vojvodinom što Vojvodina nikad nije bila država, Crna Gora jeste. I tamo je bilo to lakše da se uradi. A onda su probali sa Bosnom nešto za vreme Austro-Ugarske, da napravite kao neke Bosance tri vere, pa nije uspelo, pa su probali ponovo da urade posle raspada Jugoslavije, pa nije uspelo. Ali to su opasne stvari. Znači, nije to tek tako. I onda Srbi kao... Sve mi je to previše naporno, previše mračno, kome god to da ispričam, deluje mu da to preterano. I onda ti zakuca jedno noći komšija na vrata i onda se začutiš kako, zašto, pa kako, lako. Da baš, ne znam s kim sam pričao, gledajući to što se dešava i sve to na društvenim mrežama, prateći te neke izlive mržnje, a vraćajući se, dobro, ja sam tad bio... Čekaj, samo ti kažem još jednu stvar, kad sam već se dotakao Ustaša i neću više Ustaša. Recimo, ljudi, stalno, za vreme komunizma je bilo kad se neka jama obeleži, recimo, od tih silnih jama gde su bacali Srbe, stave žrtve fašizma. Pazi terminologiju, bezobraznu terminologiju. Na Pagu, recimo, žrtve fašizma, a Italijani rasformirali taj logor i oterali Ustaše. Žrtve fašizma. I to trpanje terminološko Ustaša u kao neki širu pojavu fašizma, ili čak u rasizam, je dosta, dosta problematično. Ima jedan, recimo, interesantan istorijski fakt. U Zagrebu je živeo za vreme rata američki crnac. Za vreme kog rata? Za vreme Drugog svjetskog rata. Američki crnac? Američki crnac koji je došao pre rata, oženio se Hrvaticom. Zamisli tu, pa to je bilo... Nije kraj, dokazano. Nije kraj. Dobro. Taj Jimmy Lidget, je bio trener boks reprezentacije Nezavisne države Hrvatske. Kako im nije smetao? Pa nije bio Srbin. Možeš biti crnac. Misliš da se... Imali smo cigane u Hosu. Imali smo cigane u Hosu. Imali smo Jasenovcu cigane. Među Ustašama. Svataš? Nisu im smetali. Njima smetaju samo isključivo Srbi. I oni koji se identifikuju kao Srbi. Naravno. Možeš biti pravoslavni Hrvat. Zašto su teli Hrvatsku pravoslavnu crkvu? Da prebace te Srbe u Hrvate. Možeš biti musliman ako si Hrvat. Što bi rekao ovaj... kako se zvao, onaj pokojni, isto bio Jevrejin, Mladen Švarc, Ustaša. Rekao je, meni Srbi ne smetaju ako su Hrvati. Shvataš? Da, mislim, to je ono... Mislim, mnogi ne shvataju, pa zato pokušavam ti dočaram koliko je bitno da se mi svi Srbi držimo zajedno i da budemo Srbi. Srbi svi i svuda, uvek Srbi. Prvo Srbi, pa onda sve ostalo. Stranke... klubovi, ako hoćeš i vera. Ja sam veliki pravoslavac i jako mi je vera bitna u životu, ali poštujem sve vere. A Srbi su bitni, ali Srbin ti je rod. Kao neki rođak. Ovde na Balkanu može rod da ti bude i neki ko se preziva Husić.
Razumeš, ali ti ni nemaš pojma, niti tvoji preci, ni kako se menjalo prezime, ni šta su uzimali kada su poturčeni ili kada su pokatoličeni. Ali to je jasno. Viš ko mene je gostovo ovde pre jedno pola godine, Mustafa Almagravi, iz Libije. Dečko, u Kragujevcu završava školu, priča tečno srpski i on kaže, ja idem, kaže, u Pazar, znaš, ovo ono, i tamo sedne i priča sa drugarima i pitam ih, ono, znaš, kao, a što vi kao toliko sad nešto imate protiv Srba kad ste i vi Srbi? Oni kao ono njega, pa kao, ne, mi nismo Srbi. Kažu, kako niste? Kažu, ono, kao, pa prosto, ja sam iz Libije, musliman, iz Libije, sa Bliskog istoka, tamo malo dalje, to je tu došlo ku nas, ali vi ste odavde, znači nije ovde nastao islam. I sad neki ljudi to ne razumeju, postoje ljudi koji počinju to da razumiju. Mi to smo nije... imali nekad Srbe muslimane, ali to... imali smo ih mnogo. Bože, pa li je bilo u Crnoj Ruci? Naravno. Ima ih i danas. I ja jako da, malo, i, nažalost. Ali slušaj, ja mislim da ono što se dešava i nije problem, ok, postaneš evanđelista, postaneš, pa postani mormon. Sa verske strane li... jeste problem, ali sa nacionalnim nije. Ma dobro, da, ali nije mi problem ni to, jer mi živimo ne, u vremenu... Ne, mislim problem, nego u smislu druga je vera, ali ako, brate, mi oko ove vere bio... Čoveče, mi živimo u vremenu gde hoće svaku veru da satrube. Da. Gde ti entiteti hoće da satru svaku moguću veru koja postoji, gde god postoji porodica, gde god postoji tradicija, bio on musliman, bio on srbin, ovaj Vatikan njih ne računa. Jer onaj Vatikan, ja mislim da su se i katolici odreću Vatikana. Da, pravi katolici, da. Ono nije normalno. Pravi katolici, da. Ono nije normalno. I onda, ali vidiš, uvek kažem, uvek uzmem primer. Pogledaj bre onog džihadistu Kadirova. Da. On je čovjek džihadista. Tako, cela zemlja je pod džihadom. Da, tako? Pa svaki pravi musliman, Putinom, brate, svaki pravi musliman je na džihad. Znači da putu. Se može, tako je. Naravno da se može, ako imaš pravi pristup, može se. Zašto ne, mislim, ja bih voleo da postoje Srbi muslimani, to jest ovi naši takozvani Bošnjaci, znači to je jedna nacija koja je napravljena 93. Dobro, pre toga je bilo i 70-ih i to... Muslimani sa velikim M. Mislim, meni je, ja volim islam. Mislim, si pa, ono, u smislu, ne bi nikad primio islam, ali zanimljiv mi je, drag mi je islam. Misliš da je bliži pravoslavlju? Da, naravno. Od katoličanstva? Jeste. Da. Od ovog današnjeg, da. I Kadirov je odličan primer. I... Ima tu i iz Pazara, stvarno, ima i pa, pokojni muftija i... Ovaj Zukorlić je imao ideju, dobro, da li ona bila realna, da li je bila reklamna, ali... Za šta? Za neko pomirenje u tom smislu. Ima, znači. Ali on se držao bošnjačke nacije do posljednjeg dana. Nažalost. Dobro, možda je to bio prvi korak. Ne, znači, treba razgovarati, znači. Treba, zašto ne? Možda je to bio prvi korak, znaš, ono, ka tome, jer pogledaš danas svet... Ne, u krajnju ruku, nek bude i bošnjak. Nek bude i kako god hoće se odredi, nek se odredi, to je njegova slobodna volja, ali ja ne prihvatam sa istorijske strane, čisto istorijske činjenice, ništa sad kao neka mržnja. Pa dobro, svako lako... ima pravo da se izjasni kako hoće, slobodno. Ali po meni su to Srbi muslimani. Imali smo Srbe katolike, ne samo u Dubrovniku, cela Dalmacija. A sad odnosno mi daleko u istoriji. Okej, zato što gledam, razumeš, ono, znamo kako su nama uzimali teritoriju i menjali vere i menjali prezimena našem narodu i u Rumuniji, jel tako, i u Grčkoj, i u Makedoniji. Da. Pa znamo Temišvar čiji je grad. Čiji je Temišvar grad? Srpski grad. Bez zezanja, znači bez ikakvog pretjerivanja. Srpski ljudi, je, bio je, znaju, Temišvar je bio glavni, zapravo centar, kažemo, glavni grad Vojvodstva Srbije, Vojvodstvo Srbije, Tamiški Banat, centar je bio u Temišvaru. A šta je Vojvoda, bilo u Vojvo... Jesu nam Grci braća? Jel grešimo kad kažemo Grci braća? Pa sad, znaš kako, braća. Jesu nas ubijali malo i to? Ne bi sad o tome, što? ali, hoćeš ali da znaš kako, nema brata dok ne rodi majke. Brati može biti neko ko ima neko krvno srodstvo. Onaj ko naziva bratom svakog neznanca, taj ne zna ko mu je otac, verovatno. A što? Ali što kao problem, izvini sad. Možemo da ih nazivamo braćom u verskom smislu. Kao braća u Hristu. Dobro. I to je to. Bez obzira što oni, ko Ukrajinci sad slave Božić, ono nijac. Mislio sam na ove koji se drže starog kalendara. Ko su ti? Gde ih ima? Pa ima ih u Grčkoj.
Mislim, ali sad, evo, otišli smo predaleko. Nismo otišli predaleko. Ovo me sad zanima za Grčku, šta hoćeš na more tamo diješ, pa se plaviš kao kažeš nešto, neće te pustiti na more. Ne, zbog toga, ne zbog toga, nego zbog toga što... Ićeš u Crnu Goru, Herceg Novi, gdje treba ideš. Ne znam, vidjet ću možda. Što? Jo, pa nisam bio u Crnoj Gori. To su drž, kako je? Nema gde. Ma mislim da je slobodno. Samo ne smeš Vučića da im dirneš tamo. Ubit će tako im dirneš Vučića. Ne, mislim, sad su pale službe tamo bezbednosti. To je bre top. Sve rasformirano. Top priča. Đukanović u zatvoru. Ma kako, Herceg Novi nije Crna Gora, vidiš u Hercegovinu. Pa dobro, treba da prođe neku granicu tamo. Ma kad te vide ti s bradom, ja zbrko i kaže, će zbrko, kaže... I onda vidiš sliku kao evo, uhapsili Gorana na granicu. Neće, oni hapse određene, znaju oni koga hapse. Hapse oni koji, mislim, sećaš se one grozne afere sa... Cigarama? Ne, sa onim kao puč u Crnoj Gori, kad su pohapsili one ljude. A, kad su pohapsili, da. Mislim, to je stvarno, dobro, to je kao nešto završeno nekim, ne mogu reći... Ne znam ni kako je završeno. Ma nešto, kao, slobođeni su i to sve, ali mislim... Ali što ti meni nećeš, za šta ti Grčka smeta u tom smislu teme? Jer ja nešto čitah, videh, nešto... Nećemo se bratimiti sad, mislim, bratimiti. Ne, nego vidim ja gledam popis, brojke popisa, sad koliko je to provereno, koliko nije, pre 200 godina u Solunu toliko stotine hiljada Srba, posle toga nula. Solun je trebao za vreme cara... Pazi, Solun nikad nije bio... isključivo srpski grad. Car Dušan nije uspeo da ga uzme, nismo uspeli da ga uzme ni pre toga. Tamo je bila jaka srpska manjina. To je većina su bili tamo. Mislim, cela ta neka Makedonija u širen smislu je bila srpska. Ali to je sad, mislim, otišli smo predaleko stvarno. Pa dobro, hoću samo da pozdravim gledaoce Dejanu, da se zahvalim na donaciji. Deki, pozdrav, brate moj, čujemo se ti ja svakako i privatno. Za sada ne čitam, udubio sam se u razgovor sa Goranom. Mislim, odo smo u Grčkoj. I posleću svakako će biti i pitanja i odgovor, ali mi nastavljamo našu priču. Vas ću zamoliti da lajkujete ovaj video sada, da vas ne mrzi to da uradite. Znači, samo lajkujte, možete i da ga podelite ukoliko želite, ukoliko ste baš dobre volje, pošaljite neku kintu. Imam jednu priču. Ne vidi se ovaj veliki brat te gleda? Ne, vidi se samo ovo veliki brat, Brko bi se izbacio. Pa ne, setio sam se. Jesi čitao ti Jevgenija Zamjatina? Ne. Pa on je napisao jedan roman 24. naučno-fantastični, koji je bio i za Huxleya, Vrli novi svet, i za Orvela je bio neki uzor. A roman se, naučno-fantastični je ono isto... Tipa budućnosti to. Da, strašna budućnost, ljudi brojevi, jedu veštačku hranu, jedu, dobro ne jedu bube, ali jedu neku prepakovanu veštačku hranu, žive u kućama od stakla, nadgledaju ih stalno, veliki Dobrotor se zove taj kao njihov vladar, svi su, znaš, sistemski... jaka država, a roman se zove Mi. Aha. I sad se setio, možda su neki ovi Nestorovići, možda su zbog toga dali ime Mi, zato što se oni tu nešto, jedan pojedinac koji je broj, se pobunio. Da ne spojluje, možda će neko tete pročita roman. Roman je, ne znam da je preveden na srpski, ja sam ga čitao fragmentarno, ali je zanimljivo. Dobro. Slušaj, na šta ste da te pitam, kad je reč o Evropi, kako, s obzirom da smo pričali sada o vera Srbine, Ustaše i slično, u Evropi je situacija paklena u smislu da se na rasnoj i verskoj osnovi dešavaju ubistva. Od Francuske do Nemačke, Belgije, gde se uzvikuje, gde se na mačetama ubada, u Americi, doćemo do Amerike posle, tamo je transgender ono mržnja, ali u Evropi, onda neki ljudi dođu i kažu ovako, evo ja sad uzem sebe za primjer, kažem da to je loše, da vidiš Evropljani šta ste sebi dozvolili da vam se dešava, a onda s druge strane kažem da, ej vi Francuzi, pa vi ste brate kolonizovali, brate te zemlje Magreba, gore na severu Afrike, šta vi očekujete i dalje očekujete, kako to, ali treba samo nemo posmatrati, pustiti ih da se kolju, ili ono... Misliš sve da im pomažem? Pa da odeš lepo, ko što je Guyon došao ovde, ti odeš u Francusku i kažeš ja sam došao... Svi Srbi celoga sveta treba se vrati... I učlanište u francuski SNS. Svi Srbi treba se vrate u srpske zemlje, znači u Srbiju, u Republiku Srpsku i u Crnu Goru,
ako mogu i na Kosovo i Metohiju, teško je to sad preporučiti vekovim, s obzirom tamo okupacija najcrnja, stalno se nešto dešava, stalno zlostavljaju tamo ljude, hapse, jeziva situacija, ali nevezano za to, Srbi celoga sveta treba se vraćati u srpske zemlje. Da, mislim, ja mislim da je vreme zadnje pokazalo da je da ljudi moraju da se jednostavno, vraćaju. Evropska unija je jedan veliki konclogor i neke zemlje će se vratno izvući, neke neće. Italija, mislim, Italija, Francuska, mislim da tu su male šanse. Možda neke regije mogu, ako se ocepe, da naprave nešto. Ali tamo je toliki priliv migranata. Ti znaš da Italija, recimo, ona ima negativan prirodan priraštaj zajedno sa strancima. Seri. Zajedno sa strancima, negativan. Tamo se škole već zatvaraju. Nema dece. Ma kučića, mačića, imaš kako hoćeš, ali dece nema. Čak i jedni Italijani. To je cela Italija. Ne, dobro, jug malo, malo, ali nisu ni, oni su već pukli, znači gotovo. Nema, nema to šta, mislim, jednostavno 150.000 je ušlo, 150.000 je ušlo za vreme vlade ove buljave Meloni. 150.000. Kako buljava ponoće da spasi sve ono? A dobro, sad, izvini sam to, buljava, ali sam... Treba da ideš po stvari tamo. Što me briga? Nećete ni da obuje. Još moći nigde, poslaćemo nekoga da pokupi. Da, da, da. Ali si ti vidio onaj deal što ona napravila sa Ramom? Čekaj, tamo postoji sloboda govora, možeš ti da govoriš šta hoćeš. Ma da, jesi vidio deal sa Ramom? Meloni i Edi Rama... I Rame, Rama nju tako izvaćari na tim sastancima, to stvarno... Ne znam da si gledao to nekad. Uhvati je od pozadi, pa je nešto izgrli, pa je iz... Znači, ono je sramota, ono, jezivo. Imaš na YouTube-u. Da, ali jezivo. Ti shvataš jezivo, da Italija je treba da šalje Italija, desetini Italija, hiljada. Gled, Italija je okupirana država od 1945. I isto kad kažeš nekom Italijanu, pa kako okupirana? Pa imate stranu vojsku na svoj teritoriji. Kako ti nazivaš državu koja ima stranu vojsku koja nije došla tvojom dozvolom na tu teritoriju i koja ima strane baze? Kako ti nazivaš državu? Mi nije jasno. Pa okupirana. Onda ja kažem Italijanima, ne mislim ovim patriotama nacionalistima, nego nekim Italijanima, tako random likovima, kao pa kako okupirana? Pa imate strane baze, američke baze imate. Pa to je više kao neka, eto, oni su nama pomogli da se oslobodimo fašizma, da. Pa oni su to, to je kao neka ambasada, znaš, kao imaš njihovu bazu, Aviano, tamo nema Italijana ni kao kuvara, ni spremačica, sve su Amerikanci, tamo je, to je američka teritorija. Italija je okupirana 1945. I oni svake godine slave dan oslobođenja, zapravo slave dan okupacije. Kako bismo mi slavili Kumanovski sporazum, recimo. Ja se sećam i... Mada ima i toga. To ime nikad nisam zaboravio. Prva knjiga koju sam ono kao klinac pročitao, koja se bavi, na primjer, tim temama za koje nekad važilo da su one teorije zavere, ali to smo nulirali, to više ne postoji, i one Komite 300, i tu sam tada pročitao s nekih 12-13 godina o Aldo Moro. Pazi, oni su čak i komunistu skinuli, Aldo Moro. Razumeš, i roknuli ono, samo da dođe Amerika, bukvalno. Da, ja imam crni humor kada nešto, me karabinjeri zaustave, jako su naporni karabinjeri, u smislu, jako dugo oni provjeravaju. I onda kao šta imaš u gepe, je kao Aldo Moro. I onda Aldo Moro u gepe, pošto Aldo Moro ga držali, to je crni humor, jeste, mislim, nije lepo. Držali su ga u gepe, ubili su ga na kraju, jeziva stvar. Bez obzira što je on... Znači, tad su pokazali da su neozbiljna država i zapravo, mislim, nemaš ti danas neku državu sa nekim suverenitetom u Evropi. E, ali na šta ste da te pitam? Mislim, u Evropi, ovoj, koja je Evropska unija. Kad reču o Italiji i migrantima, vidimo da, na primjer, ono ostravo Lampedusa, da su migranti većina. Da. A stanovništvo je tamo manjina. Pazi, oni napadaju. Izgleda kao napadaju, izgleda napadaju kao sa mora i sa kopna. Sa kopna dolaze ovi naši, balkanska ruta, koja je radila za vreme COVID-a. Za vreme COVID-a je balkanska ruta radila. A ovi što napadaju s mora, to je... Ko ono, italijanska mornarica je jedina u istoriji čovečanstva mornarica koja je prevozila svoj neprijatelj. Koja je dovozila svoj neprijatelj. E, ali oni imaju rešenje. Koje?
A, u Albanići brojaci? Pa da. Ali samo neki ograničeni broj. To nije ograničeni broj. Pa, nešto ja sitno. Pa kako si da čuo 30.000? Godišnje. Pa koliko je to za 10 godina? Pa čekaj, njima dolazi 150.000 za vreme Meloni, ali, a 30.000 godišnje. Ali se zamisli za 10 godina. 300.000 pa šta vredi u Albaniji, a mi imamo projekat Otvoreni Balkan. Šta to znači? Pa znači da ćeš ih videti, ovde će ti dođi ispred studija. Da ti kampuju. Neće, ovde su Rusi. A, naši. Ali, razumeš, a onda s druge strane imamo Engleze koji šalju za Ruandu, s jedne strane, a sad su napravili deal opet sa Albancima, pošto oni imaju nenormalan broj Albanaca koji dolaze čamcima, čak je sada interesantna jedna informacija, novi konzul Albanije u Londonu je došao kao ilegalni imigrant, preplivao Lomaš. Da, pa da. Oni imaju, kaže, toliki broj... Pa Haradina je ilegalni imigrant. I zatvorenike šalju Haradina u Albaniju. Haradina je ilegalni imigrant. Dobro, tači, on je srpskog porekla. Da. Haradina je ilegalni imigrant iz Albanije koji je došao na Kosovo i postao, ne znam šta je postao. Vođa terorističke, ne znam čega, vlade, kako se oni nazivaju te institucije, niti me zanima, niti hoću da citiram, ali jednostavno tako to funkcioniše. Ali to je, to ljudi treba da uzmu, kada, i ja to stalno ponavljam, ljudi, kada vam neko kaže Otvoreni Balkan, samo postavite pitanje kako se zove fondacija Džordža Soroša, ona se zove Otvoreno društvo. Da. Ta fondacija je finansijer tog projekta, te ideje za koje ja mislim da nema šanse da zaživi. Ja mislim da je to napušteno već. Ja, to je mrtvorođenče u suštini. Ali pričalo opet, se, Vučić je pričao o nekom paradajzu, da, albanskom, letovanje, i to, ali Sarandi, opet, to je sve propalo. Sama ta ideja... Mislim da je to bilo isto neka kupovina vremena, ja ne vidim tu, ne znam, Vučić je teško pratiti u smislu svaki dan. Da, ne li kari da ga prati. To si ti rekao. Da, ja sam rekao. Da, ja, Mario Bojić. Mario Bojić. Dakle, ali... Šta ćemo za... Ajdemo pevamo Mariniki, je li se prekinuo šta je glađa? Nije prekinuo. Da pevamo ali, brate, krajiške je, pesme. Ali dobila je koju kilu. Vidi da se pre, na fotografijama. Pevamo Mariniki krajiške pesme. Marinika Brkoviti crni, de ih malo ko Bojić zavrni. Evo, da. Kako se zove ovaj Meloni, nego onaj Mussolinijev desna ruka njegova koji ima Brković, ali ko ja evo. Te, kad gledam one filmove, samo sada sam na, neki sada čevo, sam nekom, sada, je, isti ti. Pa da. Sada sam na ispitu nekom palbi, zato što ja užasno počinjem zaboravljam imena, ne mogu se setiti. A znaš koga? Da, markantan lik, isti ti. Da, ja gledam, brate, isti ti. Kad ono, kako je moguće, brate. Da, isti ti. Kaže meni žena, kaže isto Brkovi. Da, ima. Na svakoj fotografiji ne mogu se setiti. Na svakoj fotki se njima. Ajde, reci mi, kad je reč, na primjer, o ovom kontinentu, američkom, severnoameričkom kontinentu, jel ti smatraš, kao i mnogi, da je tamo već na snazi građanski rat ili su u fazonu da se zakuvava ili uopšte nije i da su oni navikli da žive tako kako žive danas sa tim navikli i ubistvima. Navikli su, građanski rat će početi tamo onog trenutka kad neka država bude htela se odcepi ili neki, mislim, nadamo se će jug da se uzdigne ponovo, jel? To ti kažem, da. To svi podržavamo. South will rise again. Volimo, idemo, da. Ali mene Amerika ne zanima, osim u smislu što su oni naši okupatori i kada oni odu sa Bonstila i kad dođe neki normalan tamo. To je Washington, ali daj da uzmemo ljude u obzir. Ne, imamo tamo dobri ljudi, imamo naše Srbe tamo. Čoveče, mi imamo tamo više od 50% ljudi koji misle identično, pa možda čak i malo ekstremnije nego ti i ja što razmišljamo. Ne, shvatam, ali u smislu vidjet ćemo. Ja se nadam da će izbori tamo da budu beričetni i da će Trump ponovo da uzme mandat. Bez obzira što ne može u Koloradu da... Ne, Kolorado je doneo odluku, ali će Vrhovni sud da odobri. A Vrhovni sud mislim da ima razumnih ljudi i mislim da republikanci tamo drže koji će to da obore. Ja nisam stručnjak, ali mislim da je tako. Ti možda bolje poznaš. Dobro, da, u svakom slučaju... Ali opet i to me zanima samo u smislu da odu sa Kosova i Metohije. Dobro, iz NATO, došli, da odu iz Evrope. Godu, da, iz cele Evrope. Da, nego odu iz Nemačke, iz Italije, nek se vrate kući. Jer Trump je imao te ideje. Nek se vrate kući i neka ne dolaze više. Mislim, mogu kao turisti, naravno, ali kao okupatori ne.
Mislim, mi smo... A ima Srba i u Kanadi, a onaj Trudeau sada je uveli su one obavezne tampone Kanada za muškarce. Kanada me ne zanima. Ja sam se napatio s tim tamponima i čudima i, i covid teror i... u Italiji je bilo nevjerojatno. Ja sam u to vreme vakcinacije bio u Italiji, to je nemoguća misija ostati nevakcinisan. Uspeo sam da ostanem nevakcinisan u Italiji, ali to me koštalo. E dobro, neko je napisao ovde Grof Ciano. Ne, ne, Grof Ciano je nešto drugo, nije to taj. Aha, aha, aha. Ne, ne, drugo je. Grof Ciano nije u Brkove. Pa ne znam, nemam pojma, ja svakako sad sam provjerio da nije taj, naći ću mu ime. Grof Ciano je bio veliki prijatelj Stojadinovića, ima kad on dolazi s bundom, pa sto pa idu u lov, pa onda Stojadinović salutira tamo. E, ali Italija je bilo veliko utočište četnika, je li tako? Na kraju je bilo da, tako. Da, bilo ih je u Italiji, ovaj, Trst je bio jako, jako važan i špijunski centar i... Kroz Trst su prošli i Đujić i Ljotić i dobro, Ljotić je posle poginuo, ali i Đujić, mislim, je u suštini jedno vreme bio u Italiji, prema što otišao u, u, u Ameriku. Da. Tako da, ovaj, šta si te opičeš? A šta ćemo sa rehabilitacijom? Čega? Pa, ljudi iz naše istorije koji su i dan danas se vode kao zločinci, kao saradnici okupatora, pa znaš kako, istorija... Od porodica do većih imena. Imaš i dan danas porodice, ja znam iz svoje uže porodice, gde, gde ljudi i dan danas ne smeju da se vrate gde? U Srbiju. Što? Pa zato što i dalje smatraju da, je, da je pod čizmom komunizma. I dalje misle da je drug Tito na vlast. Mm. Možda se ne varaju? Pa ne, mislim, rat je završen. Pa dobro, da. Izgubili smo. Pa da, ali rehabilitacija kao rehabilitacija, ko nije rehabilitovan ovde, je to Nedić? Nedić nije, nije osuđen i onda su, mislim, istorija treba da ga rehabilituje, ali kad bude postala istorija kao nauka, ne ovo kao propaganda, propaganda pobednika je istorija pobeđenih, to je otprilike neka definicija današnje istorije, ali... vidjet ćemo kad bude prava istorijska nauka vraćena. Mislim, mene je sramota da me neko zove istoričarem ili tako nešto. A dobro. Sramota je biti istoričar. Kako budeš istoričar kad nemaš istorijska... Pa zato što istorijska nauka ne postoji. Postoji propaganda i postoji naučene... I falsifikati i naučene... Znači, nema ono kao nekih naučnih radova. Arheologija malo, malo, još od pokojnog Đorđa Jankovića i ovog Aleksića je malo, malo se tu, ali to je ipak uzak krug ljudi, to prati. Ajde, ali istorija kao nauka je katastrofa. Ajde, doćemo do tih falsifikata za 45 sekundi. Za to vreme lajkujte video, podelite video i eto, 45 sekundi i tu smo. Moram da klonje. Ajde.
to. E, sad kada smo, jesi upalio mikrofon? Jesi? Sad si mi rekao šta kad je krenula pauza, sad ću ti reći za kako šta? Sam, šta? Za onaj osmeh? Da. Mona Liza. Za hapšenje, no? A, da. Za osmeh? Da, da. A, ba, zato što inače Davidović je jedan, verujem da znate, ali to je jedini čovek kojeg do ga hapse, on se smeje. Oni drugi hapse, oni kukaju, plaču, mole, tamo vrište. Nemoj, vrište, kaže to mi sin, ne diraj mi sina. Ovo, ono, ovaj se smeje. I ja te fotografije imam, klinac sam ja bre bio tada, razumeš, ono, kuk sam da, 17, da, da. 18 godina, ja gledam, ovo je rekao ludak, ovaj neki bre, ovaj car. Znaš kako, me su hapsili mnogo puta. Ti se smeješ, gledajte. Mnogo puta su me hapsili, jedan su me kidnapovali iz policijske stanice i nikad mi nije hapsila normalna policija, ono, nego ovaj u Kornjače, na primjer. Nego ili neki u civilu, u Nemačkoj BND, vamo Digos, u Italiji agenti, vamo neki isto inspektori, ovi, ili te Kornjače. A to za taj osmijek, zapravo, kad je tu kao bila ta frka i što ti ja znam, i sad kao mene tu nešto kao će da vežu, ja sad razmišljam, smešno mi, da. Stvarno nisam kriv, i onda razmišljam, počnem pevam, i razmišljam, kako počnem pevam, bit ću na slikama kao neki luda koji otvara usta, tako? Mm-hmm. Ja kontam, to će gledati nekom, gledat će moja čerka, gledat će moji roditelji, kao pa ja se smijem, da se osmehujem. I poče se smehujem i ovaj sad žandar što me vodio. Što su oni smeli oko tebe? Ja sam vidio i žandar. Pa zato što je bilo neki zapravo žandar je pogrešio neku proceduru vezano za stranu. Za stranu kojom treba da me nešto vodi, ne pomeš, da? I tu su bili neki komentari, onda smo svi počeli se smejemo i onda je tako ispalo malo. Nekim slikama se osmehujem, na nekima se baš ono grohotom smejem, jel? Ali bilo simpatično, znaš, samo što ovaj opet su tu neki bili kao rekli, evo ga smeje se, sve je namešteno. I tada? Znaš, da, bio ovaj, ovaj Vukadinović je pisao kao titra je osmeh, kao... Čekaj, Đorđe, Vukadinović, da, ovaj Vlah. A dobar je on čovjek. Jeste, interesantan je, interesantan je. Samo tada sam mu to zamerio što je napisao kako sam se ja ovaj, osmehivao, kao da... Ispalo je kao da je to sve kao namešteno, znaš, kao eto, kao ja sam dočekao svoji 5 minuta, ja zapravo, evo, počelo. Ovaj, zapravo se osmehivao svoj porodici, da im pokažem kao sve u redu. Da, sve okej, okay, dobro. Ide malo u zatvor, vratit ću. Ali, jesi ti prvi, ono, skranj pre obraza i nacionalni stoji? To je bilo u paketu. U paketu? Ako misliš zabrano. Zabrano je to, da. To je bilo u paketu. Bile su posle i druge. Koje to godine? 2008? 2006. Mislim da je okončilo 2007. Nisam siguran. Tad su bili neki ustani sudovi, čuda neka. Aha. A ovaj, posle mi Google zabranjivo, boga mi. Dan danas nisam na Facebooku i Instagramu, ne mogu da prismrdim već duže vremena. E, ali ja kažem, gledaj sad ovo, moje lično iskustvo, znaš, sve to pratim, gledam u Srbiji, ovo, ono, zabrane, ludila. Dok mi pričaju priču da je u Evropskoj uniji demokratija, ljudska prava, da je tu sve ono, da tu je potpuno sve ono u tom smislu otvoreno, oni mi pričaju i desi se da ja 2010. idem za Slovačku. Ja ulazim u Slovačku i prvi bilbord vidim orla sa raširenim krilima i natpisom Slovačka Slovacima. Da, Kotleba je dobar bio. Samo što je Kotleba loše prošao. Ma, da, ali da. Njihove i druge, pa i Fico danas da. Da, Fico je levičar, ali je mislim kao, nije proruski. Proslovački. Proslovački i normalno da će biti proruski, mislim. I, kod, i ja sam doživeo to da vidim tamo, to mi je bila prva ova akcija rušenje Evropske Kotleba, unije. Kotleba je tada, kad su me hapsili, dolazio i vraćen je sa ovog, kad je bilo to 2007. Da. On je posle postao guverner Banske Bistrice i svašta, ali to smo, mislim, pričali prošli put. Jesmo, ne, ali hoću samo da kažem koliko je i danas to, na primjer, u istočnoj Evropi. Pazi, istočna Evropa odbija migrante. Ne prima ih. Normalno. Ni Slovačka, ni Poljska. Češka ne znam, ali znam da Poljaci i Slovaci striktno odbijaju da ih prime. Da, tvrdi su u tome, da. Tvrdi su... Ne, Poljska je više, nije bastion, mislim da će sad krenuti sa tamo. Šta da će krenuti? Tamo, da, sad kad su ovi... Da, ovi su ugasili, bre, javni servis. Da. Nije bilo televizije, ne znam da li ljudi znaju.
Ali Borić su preuzeli vlast, ugasili su javni servis i televizije i ostale, čoveče. Borić se Poljaci, ali krenut će tamo. Ali da ne krenu možda Poljaci na Poljake? Ma baš me briga. Mene zanima da se reši ovo u bivšoj Ukrajini i da... I naravno da ne krenu Poljaci na Ruse, mislim, to je stvarno bilo... A da ne krenu Poljaci na... sa Rusima? On u fazonu je, ovaj deo je naš, pustite vi nas. Pa moguće će tako i biti, ako Rusi postignu neke uspehe, da će Poljaci uzeti Galiciju ili da će Rumuni uzeti Bukovinu, da će Mađari uzeti svoje i tako, svako uzme svoje i od Ukrajine ostane ono što je bilo, a ništa nije bilo. Ali misliš možda da Orban, koji danas u suštini ovde i režim današnji slavi i prikazuje ga kao brata i kao saradnika i kao ovog... nekog, da kažemo, partnera u tom svetu, evropskom i svetskom, misliš da su oni otpisali cilj Velike Mađarske kao ideje? Dobar vic. Zašto bi to radili? Ako budu u mogućnosti, uradit će. Mislim, nisu svi glupovi kao Srbi. Mislim, Srbi, ne, nisu glupovi, pardon, naivni. I nisu svi nezainteresovani za svoje. Ali mislim da oni nemaju dugoročno možda imaju nešto u nekom malom mozgu, ali mislim da granice sa Mađarskom će ostati i treba da ostanu i da oni nemaju, jer Mađari u Bačkoj imaju problem kao i Srbi, negativan prirodni priraštaj i bez naroda nema ni teritorije. Tako da s Mađarima treba graditi dobrosusedske odnose, pa i sa Rumunima, pa i sa Bugarima, u krajnjoj ruku i sa Grcima, i pardon, osim s ovima avnojevskim tvorevinama, to treba malo napraviti neku reviziju nekad jednom kad dođe istorijski moment. Jer sam mnogo radikalan. Nisi, ne, ti si, boga mi, ti si u poređenju sa današnjim vremenom. Primećuješ tu razliku? Koju? Promene u društvu na ekstremnije od vremena kada si ti bio, kako bi danas rekli, moderno aktivista, do današnjeg, evo, današnji dan. Misliš da smo postali ekstremniji, podeljeniji nego onda? Sluđeniji smo postali. Posebno od COVID-a, to je totalno bilo ludilo. I bit će ponovo. Ja verujem da hoće, svi veruju da hoće, svi čekaju, pripremaju se za nove neke ludorije i za novi neki totalitarizam i za nova neka eksperimentisanja. Narod će svašta će dočekati. Znaš kako ono kaže u Blago mrtvima? Ustavite mrtvi iz grob. Mislim, bit će svašta. Meni je žao samo dece, a mi stariji, kako smo radili, tako će nam i biti. Mislim, aj sad, ne budem sad previše pesimista u crnim tonovima, ali treba biti spreman na najgore. Ti si jedan od retkih koji nije zaboravio COVID teror. Da, ja ne mogu da verujem. Možda ja sam sebe podsjećam nekad na COVID teror, kako sam bio. Mene je zadesilo, sam došao u Srbiju kada je počelo, pa sam došao u Italiju, pa bilo zatvorene granice, pa sam ja bio zatvoren 2 meseca u smislu nekog karantina, onog početnog karantina. Pa sam tu riziku izvodio decu. Pa onda kad to se sve završilo, onda je krenulo to sa vakcinacijom, Green Pass, da moraš imati da bi radio, pa onda pošto sam odbio tu vakcinaciju, onda je to isto tako prolongiralo se, izgubili su se neki silni novci. Ja nisam želeo da kupim na crno, tipa kao sad, ako imam Green Pass, ne, nisam, ja hoću da ostane zapisano da ja nisam vakcinisan, pa kud puklo da puklo. Mislim, kao Nole, samo što njegova priča je ipak na višem nivou, jer on ima čovjek par, ima karijeru. I globalnije, samim time. Globalnije je dao dobar primer. Odličan primer je dao. Ali misliš da... I to je njegova najveća pobjeda. Znači, njegova deca, njegova porodica, i to što je uradio vezano za vakcinaciju, to su njegove najveće pobjede. Sve ove, tenis, to... To je u trećem planu. Ali možemo da vratimo kroz neku noviju istoriju? Zato će to ostati. To će ostati kao primjer nekog junaštva i čojstva. To sa te strane. A šta ćemo sa strane toga, kažeš, Srbi su naivni, a smo li zaboravni? Da. Kako ne? Totalno. Pa ja sam zaboravan. Ja moram samo sebe da podsjećam šta su nam radili i šta su moje deca preživjela i ja. Ja moram da se podsjećam. Ne da bi ja se nešto svetio i da bi nešto bio zlopo, nego čisto kao je to malo... Kao čovječ, ne možeš zaboraviti. A ti si jedan od retkih stvarno koji to stalno
Pa dobro, zato što ja vidim da u svetu ne zaboravljaju. Spominješ Kona, spominješ Šeklera, onog. Ali vi ste da to je interesantno, ima tu neku simboliku, znači, zašto su baš njega postavili? Kao da bi rekli, na najgori način, vi ste stoka, a za stoku ide lekar stočni. Je li tako? Mislim, dobro, imamo i druge koji imamo i druge. Mi smo došli do te faze da posle svega toga jedan od tih likova se kandiduje za gradonačelnika Beograda, mislim, Novog Žujovića. Znači, on je imao toliko, on je toliko samouveren. Tadićem, jel? Sa Tadićem. Da, pukao je. On je toliko samouveren bio, znaš, kao, što, sve cool, kao, ja sam do jaja. Ja ću da se kandidujem i da pobedim. Šekler piše knjige o Ukrajini, i to proruske. Da, proruske, da. On je u onoj organizaciji, kako se zove, ona organizacija, neka organizacija, da li centar, neki od centara, on je tu, boga mi, sa nekim ljudima za koje ti ne bi verovao da je sa njim u organizaciji, ali ja vidim da preko, baš u toj Americi, prokletoj, se ne zaboravljam. Kako meni ne zaborave, stalno mi, ono, kao jednostavno ušlo, ne zaboravlja se sve. Kad ti usade nešto, kao, aha, Goran Davidović, tak, tik, nacista, fašista, to se ne zaboravlja. To im je usađeno, to klikće. Ali pada. Evo ja primećujem... Pada kod normalnih ljudi, ali imaš ti... S obzirom i na broj gledalaca... Ma ja nisam imao nikad problema sa ljudima na ulici. Pa. Tapšanje... U najgore vreme, one 2005. kad sam izašao iz zatvora, ja sam mislio, bit će ko Goli otok varijanta, niko neće se javiti na ulici. Ne, suprotno, kao bravo, svaka čast. Vi ste rekli ono što... Bravo i treba, nek si rekao. Čudno je malo. Čudan smo narod, svakako. A smo najbolji, najbolji. Jesmo. Najveći narod i najbolji. Jesmo, ali kažem ti, mi smo ti ko ono, na primjer, ko ono iz Schindlerove liste, kada Jevreji idu u logor, pa jedna od Jevrejki govori, ljudi, nas čeka tamo smrt, a ovi drugi je bukvalno pretukli, misleći da širi teorije zavere. Znaš ti kad je, opet sad se vraća, a i u Srbiji, vraća se na Ustaše i neću više nikad. Kada Ustaše pozovu Srbe da dođu da razgovaraju sa njim. Ne, da im dalju nova dokumenta. I ovi kao, da, idemo, i dolazi komšija, to je kod Livna bilo. Da. Ali takvih primjera ima, dolazi komšija i kaže, dobri Hrvat komšija, dolazi im, kaže, nemojte ići ljudi, bežite u šumu, i ovi kao, što pričaš, što bi nas, ko mi smo mirni, kao što, kao mi priznajemo, ono, takva je država, što države se menjaju, dolaze, kao mi smo mirni, što, i odu, kao oni, tak, vodi ih jedan Ustaša i vodi na klanje, a drugi smanje. Znaš, ono, to je čudno. Lako nas je zavesti. Čudno. Lako nas je zavesti. Jel, misliš da je... Možda je to, znaš kako, sad da redim previše u mistiku, dobro, možda je bilo jednostavno suđeno da ti ljudi, ti mučenici, budu naši molitvenici pred Gospodom kao mučenici koji su stradali mučeničkom smrću. Ima i toga. Ima i toga. Ako sad kao krećemo neku pravoslavnu mistiku, da jednostavno ti ljudi su morali stradati da bi bili naši mučenici koji se mole za nas pred Bogom. Može i tako se gleda. U svakom slučaju nisu čista posla da neko tako veruje i da... Moja porodica i s jedne i s druge strane imali su sreće. Bili su četnicima i malo su imali drugačije stavove i nisu toliko stradali od Ustaša. Ja znam, na primjer, meni moja baba priča, ona imala 4 godine kad je bio rat, oni su iz Bosanskog Grahova. I ja je pitan, nego, baba, daj mi reci nešto, da se sećaš bakar nečega. Ona se kaže, ja se samo sećam, kaže, sine, da smo mi jedino plešali, jedino je bio strah od Ustaša, kaže, Italijani, sve cool, Nemci, kaže, kad su dolazili, delili nam čokolade, šibice ostavljali, nemam pojma šta, kaže, jedino, kaže, s Ustašama su imali probleme, kaže, s Italijanima su sarađivali, šta više. Italijan je zanimalo nešto drugo. Zašto bi, čak, mislim, sad opet ćemo otići daleko. Nema veze, ne, samo kažem. Opet smo se vratili na tu temu, o toj temi bi mogo pričati duže, ali mogu bi 5 sati da pričam. Tema je bolna i... Ajde. E, kad smo već, ajde, završimo se s tim, na X-u, nekada Twitteru. Ja sam se jednom iz nekog inata zarekao pre 2 godine, da ću svaki, ne baš svaki dan, ali kad god je neka godišnjica vezana za ustaške zločine, napravio sam hashtag i stalno sam objavljivao.
imao sam neki svoj kalendar, nešto sam ubacio neku hronologiju, čak me jedan komunista napao kao da sam uzao neku njegovu hronologiju, moguće da nešto bilo i toga, i onda sam stalno objavljivo šta se dešavalo, pa ne, nije bilo svaki dan, ali boga mi nedeljno je znalo, nekad je znalo u jednom danu da bude više zločina, a nekad je znalo, znači 10 puta nedeljno je bilo ovaj, objavljivanje. Svaki događaj. Da, to mi se sviđa, to vidim da radiš. I kad sam to završio, ne, to sam pre radio cele godine, sad objavljam kao nešto baš jako bitno. Cele godine sam ja to objavljivao. Kao neki svoj bunt, eto ja ću, jer se pričalo o nekom kao prekidu, da bi se kao napravio neki mir sa Hrvatima, da se kad ne priča toliko o tome, ja sam rekao, je pa mora se priča. Jer to je kultura sećanja. Moramo to imati. Nema to nikakve veze s Hrvatima. To ima veze s nama. To je naša obaveza. Kao što odeš, zapališ sveću za pokojnje. Ali misliš možda da se ponekad deo našeg naroda polete naivnosti, volimo da se predstavljamo i država, to je država kao država, vlast, da se predstavljamo i kao žrtve. Jer to taj neki sindrom kojeg vučemo iz Tel Aviva ili... Što iz Tel Aviva? Pa u smislu zato što se, jel tako, znamo ko se najviše predstavlja kao žrtva svega na ovom svetu, da, to je, jel tako, jevrejska populacija. Koji ne smije se spominja. Da, ali ako brzo zgoriš, neće biti frke, da. Ali, znaš, to mene ponekad onako... Kultura sećanja je jedno, a neko kukanje i kao božjački, kao ja, jadni mi, je drugo. Ima to, mora se napraviti neka mera. Znaš, ova vlast je krenula sa tom obeležavanjem Oluje, nešto rade, nešto to se uradi dobro, nešto ne. Ajde, kao, možda ćemo i mi doći na neki nivo te kulture sećanja, to bude s nekim pijetetom, da ne bude ono kao jao, jadni mi, kao svi su nas, znaš, ne treba da bude jadni mi, jednostavno kultura sećanja znači da ti, kao kad zapališ nekom sveću, pa ako treba isplači se, ali da ne bude patetika. Ja mislim da su žrtve uvek oni koji su potlačeni, a dželati oni koji su bili osvojači veći, snažniji, razumeš? Ja ne želim da budem. Ako treba da biram da budem neko ko će naneti nepravdu nekom i ubiti i onaj ko će biti ubijen, pa ja biram da budem ubijen, samo da ne biraš da kukaš, brate. Pa neću da kukam, mislim. Ali jednostavno mi to snimanje filmova, inuliranje istorije. Pa nekad urade dobro, nekad loše. Pa kako radili film? Aj sad u zadnje vreme. Šta je urađeno dobro? Oluja urađeno dobro. Nije urađeno dobro. A ne baš. Jer Jasenovac ali trudili su. Nije urađeno. Ajde da trudi. A trudi se, pa trudi. Imaš li decu, ne zna da šutem loptu, pa trudi se. Ne zna matematiku, ali trudi se. Pa, razumeš? Nije bilo zlonamerno, verovatno. Možda jednostavno nisu... Znaš, tako neki filmovi ne bi smeli da se dopuste da bude nezlonamerni grešak. Ajde. Ali eto, dobro. Šta da radim? E, ali, evo, pričamo, već koliko pričamo, nismo se uopšte dotakli, na primjer, teme koja je meni interesanta, pogotovo u zadnje vreme, zbog svega što se dešava u Srbiji, pa one dojave bombi, pa ono što su radili Ukrajina. Jer ja nekako ciljam da Ukrajinci nešto, znaš, ono, mnogo, mnogo zameraju ovaj nama kao državi na našoj neutralnosti. Ne u Ujedinjenim nacijama, ja Ujedinjene nacije ne računam u nikakvo telo. Znači, ja ne smatram Ujedinjene nacije. Kakav vidim da neko objavi screenshot glasanja u Ujedinjenim nacijama i nije dobro. Kakve bre Ujedinjene nacije, organizacija koja se zalaže za depopulaciju. Ljudi, SZO, ovo ono, to sve deo Ujedinjenih nacija. Znači, ta Ujedinjene nacije ne postoje za mene. Ali, Ukrajina kao Ukrajina, evo danas sam imao priliku da pričam s nekim ko podržava Ukrajince, ovo ono. Ima i toga. I kao, da. I kao, znaš, kao meni je kao, Rusi, kao puca Ukrajina, kao puca i Rusija. Rusija ne. U ekonomskom smislu. U ekonomskom tek ne. Da. U ekonomskom je Rusija ovo prijelo. Rusija ima neke druge probleme, demografske i te neke, ideološki je malo to, meni se više sviđa neka priča više nacionalizma, Dugina, Strelkova, tako nešto se pojavi. Jel ova ekipa koja je u Kremlju, pa oni su umereni ljudi. Ideološki malo im treba neka, da kažemo, injekcija nacionalizma, ali Rusija ekonomski stoji odlično. I vojno ona pobeđuje. Ja to nisam video odmah, bio sam prilično skeptičan, nije mi to bilo jasno, ta taktika je kao neki mlin koji tako.
ide i polako, ne rade svoj posao. Oni izgledali su njih, hteli su pobjede brzo u početku, posle kad nije uspelo, onda su krenuli drugom taktikom. Kako se zove ovo sad, ovaj poslednji grad u Ukrajini, koji su Marijanka? Marinika. Marinika. Nije Marinika. Marijanka, da. Da, i to su sad, ali tako, to, kako kažu, oslobodili. Oslobodili, da. Da, jesu. I... Avdejevka će, mislim, sad, ide to redom. Što bi rekao Kristijan, mleje. mleje i... Da ostane brašno. A koliko to, koliko će mislim, poraz pazi, zapada... Ajde, ovo, recimo, mi sad se smejemo, i ovo je neki crni humor. Jezivo je to. To je bratoubilački rat. Ginu deca, ginu ljudi. Ali očekivati da će Rusija tu da izgubi, neće. A šta će onda Zapad? Kako će Zapad da nadomesti taj gubitak? Pa napravit će neko drugo žarište, možda kod nas. Mislim, mi od njih ne možemo očekivati ništa dobro. Oni su zlo. Ceo taj kolektivni Zapad je veliko zlo. Ogromno zlo. Takva reč još nije izmišljena, ali nije fašizam. Ne znam kako to nazove. To je čisti satanizam. Oni moraju to da... Čisti oni satanizam. Oni moraju to da anuliraju, oni su... Pogledajte što oni uče decu. Pa i našu decu, mislim. Počeli su malo i to kod nas da ubacuju. Da, pa se mi kao nešto... Borimo protiv toga, mislim, ajde i ta naša nesrećna premijerka, više ona dođe na glasanje, došla s porodicom. Kurir obje, došla s porodicom. Okej, dobro, lezbejka si, imaš partnerku, ali to nije porodica. Nije to porodica. Kako zove sin Marija Šrifović? Ne. Mario. Stvarno? Da, ja sam donor. Stvarno? Rešio sam da priznam. Možda po satanu. Šalim se. Možda po satanu u Panamskom. Nije, šalim se. Ali... One sada mogu da izbegnu zakon, a ovi, ovaj... E, može se... Komu si ne mogu, bret. Kako oni mogu dobiti... Što je dozvoljeno Neronu, nije dozvoljeno volu. I kako to vi će ta izre? Sirotinja je tu da pati, bogati su tu da se bogate i... Eto. Ali mi smo došli do situacije da su feminiskinje koji su prva falanga globalista postale antiglobalisti u borbi protiv transgender ideologije. Pa da. Pa sad se glože peder i lezbek i protiv transgendera. A feminiskinje protiv transgendera a, da. Jednako. Ale s gegen ale. Ne, mi, svi su protiv svih, nema to sad. Znaš, to ti je. E, a da, ovo sam zaboravio da napomenem. Je li ona Šaka na ovim protestima otpora slučajno ili namerno? Pa ne znam. A vidim, ova nova Šaka. Sad da smo... Borba nešto, ima borba, ali vidim sad i stara da Šaka da se... Da smo na Balkan Info, ja bi ti sad sve objasnio. Ali nismo na Balkan. Pa zvaćete. Nekada je super, neće me zvati nikad. Oći. Neće ću otići. Balkan Info, pa Tešo ti je pričao u suštini. Ma jest. Sve ti je jasno. Dođe neko kao priča kao Ukrajina, a njihov ovaj, gazda prodaje oružje Ukrajini. Mislim. Majke. Mene Balkan Info neće zvati, ja sam na crnoj listi na Balkan Info, tako da... A i moja vidi, teša bio. Dobro, pusti ih, hajde. Ma nema puštanja više nikome. Ma pusti, bre, neka se zezaju, i onako puci. Ovaj, kad tu Ukrajinu zaokružimo, kad kažem, ti si rekao da mogu da naprave novo žarište, zar nije novo žarište u Gazi? Jer ja se sećam kad sam te ja pozvao, kad sam te ja pozvao u emisiju, tad je krenulo ono, je rekao, ajde možda si tu pa da dođeš da pokomentarišemo ono, i onda si mi rekao da si tu krajem decembra. To je krenulo i nestaje. I nestaje, naravno mediji su se fokusirali potpuno na Izrael, odavde su čak išli svi novinari da obilaze kibuce, da ih sprovode tamo ovo ono. I velika jedna, čak i jedna koleginica novinarka suspendovana zbog razgovora o kritičnom prema Izraelu. Gde je to? Gde je suspendovana? S posla. A, gde je koja, gde? A, nije mislim biti. Da ljudi znaju. Ne, nisam baš upratio to. Rusija i Ukrajina su stavljene po strani i tamo se bacio fokus. Ali sad je i fokus odande skinut. Čini mi se. Makar u našim medijima. Znaš kako, to ti je ono kao daš rulji puno krvi i rulja se zasiti krvi.
stalno smo dobijali, stvarno je bilo puno krvi, puno dece pobijeno. Jel Gaza, gde god da baciš bombu, neko, jel to je načičkano, je, jednostavno. I ovi su krenuli tom taktikom da tuku sve živo, pa šta ubodeš od Hamasa, ali ja ubodeš. Da ne ubadaju nešto mnogo. Koliko... Hamasove ne ubadaju, civile ubadaju, ali taktika, ali Hamas... Ali niko se, niko, mislim, ima nešto demonstracije po svetu, ima, ljudi se zgražavaju, ljudi se solidarišu s palestinskim narodom, neko se solidariše sa Izraelom, ali... Ali klanica je i dalje klanica, ali vidiš kao, valjda se narod zasjetio, kao aj nemoj to, aj kao malo ćemo neke druge teme, iako klanica i traje. U početku je bilo stalno prenošenje koliko žrtava, sad to tako kao više nikog i ne interesuje. Pa to je to, rulja, jednostavno mediji daju narodu kao evo, čitajte, kao lešinari, i onda kao, ljudi se zasite, a ljudi ginu i dalje, deca ginu i dalje. Mislim, ja nijem uvijek... Ali kako objašnjavaš ti to? Ja sam pitao, dosta gostio sam, za koje mislim da će moći da mi daje odgovor. Postavio sam im ovo pitanje, a hoću i tebi. Kako objašnjavaš tu situaciju da u Americi i na zapadu Palestinu podržavaju eko organizacije Greta Thunberg, LGBTQ pokreti, Black Lives Matter? Možda grešim, ali mislim da je to do toga što su marksističke organizacije podržavale Palestinu zbog PLO i što ti ja znam, PLO, a sve to kao neka tradicija, pa onda taj kao Izrael kapitalizam, pa povezan sa nekim, ajde da kažemo, na zapadu vladama, mislim da je to zbog toga, ili... Ne znam, nemam i u tom momentu se slažu. Imaš ti ono kao pederi za Palestinu. Da. Mislim, malo je to glupo, posebno za ovaj deo koji drži Hamas, zato što Izrael podržava LGBT. Da, a ovi bacaju sa terasi. Recimo. Vikendom, da. Tako da, to je najbolje da uhvatiš jednog primjerka, jedan egzemplar, pa da ga pitaš. Da ga pitaš, ajde objasni mi, ajde se objasni... zašto? Pa... Meni je objašnjenje, u prvu ruku to vezano za te neke levičarske, marksističke, da su podržavali uvek Palestinu. I mi smo kao Jugoslavija podržavali Palestinu, zato što je PLO bio levičarski, zbog nesvrstanih, zbog ovoga, zbog onoga. Zašto sad je to prebačeno na ovu levu tu kao stranu priče, to imam možda moje objašnjenje, nedovoljno, ali mislim da ima i toga. A misliš da možda se rodi neka nova ideologija iz svega ovog što se dešava u svetu? U svetu, ili kod nas? U svetu, u svetu. Samim tim i kod nas, jer dosta mi, dosta više dugo ima sve nešto tu konstantno, nema ništa novo. Ajde kažemo za novo, i ovo staro što je bilo, ako valja, to dođe, dođu zli ljudi i rasture. Pogledaj, ako smo već, recimo, vezano za Arape, arapski socijalizam, koji smo imali u Siriji, u Libiji, u Iraku. To je arapski socijalizam, ne marksistički. Ne marksistički socijalizam, ali sa dozom tog rodoljublja. To je funkcionisalo. Funkcionisalo je u miru. Ali je to nekom smetalo i nije moglo da ostane tako kako jeste. Komunizam nije funkcionisao u miru na duže staze, ali ekonomski se pokazao loše. Ali ni kapitalizam ne funkcioniše. Tako da možda neki sinkretizam nekih ideologija, sad bi zlobnici rekli nacionalsocijalizam, ali ne hitlerovskog tipa, nego nešto da bi bilo socijalne pravde i da bi bilo nacionalne slobode. U okviru jedne države, gde postoji moral, gde postoji tradicija i gde su ljudi srećni koliko mogu da budu srećni na ovom svetu. E, ljudi su po definiciji i zli i dobri i treba ih nekako... Znaš, Aristotel kaže, ono njegovo antropos, ergo kai, logo politikon zon, da je čovjek političko biće, ali, politička životinja zapravo, ali ako mu pustiš, gori od životinje. Da. Pa onda imaš i tu zavist, imaš... Jednostavno, arapski socijalizam je funkcionisao. Se slažeš? Pa, da. Jedan fin period je funkcionisao, ali to nekom smetalo.
Tako da imaš ti, možeš ti napraviti, svaki narod ima nešto, ja smatram da i naš narod ima tu neku tradiciju zadrugarstva, u smislu ono da, da praviš one neke, ne zadruge ove sapinka, nego tipa da se, da se napravi poljoprivreda, da se ljudi domaćinstva, da, da udružuju svoj rad u neke zadruge, vezano za poljoprivredu. Vamo da imaš zanate, da imaš ove male privrednike, da opet u neke, organizamo u neke ove organizacije, da se pomažu. Ali praviti neke velike te, dovoditi strane fabrike, dovoditi to, to nije rešenje. Ali nama kažu ovde, mi ako se odreknemo Evropske unije, ako ne budemo išli ka tamo, kaže, nećemo imati leba da jedemo. Jel to, kako na to gledaš? Kada nam kažu, kada nas ucene sa tim, pa da imamo strane neko... investitore, da Nemci će otići, otići će nam svi investitori, pa neka odu. Ćemo ostati gladni. Pa neka odu. Pa nego ostanemo. Moraš nekad, ćeš biti slobodan ili ćeš biti gladan? Ja sam kažem, ja sam pre... Šta mi krompir, znate, moj, koprive, ja. Čorbica i idemo, a ja. Makar sam slobodan. Ali da bude ono, da, da nemamo presiju ideološku. Recimo BRICS, BRICS, ljudima se diže kosa nekima na glavi kad spomenem BRICS, ali u BRICS-u nema uslovljavanja. Jeste Kina takva kakva je, jeste Rusija, ne nema znam. Nema prebacivanja njihovog sistema. Kod, nema, na tvoj prob... da, čista da, ekonomija. A ti napriš svoj neki sistem koji odgovara tvoj na, tvom narodu, ima neku tradiciju i naravno forsiraš socijalnu pravdu, forciraš nacionalnu slobodu, imaš neki suverenitet. To je nešto što funkcioniše, videli smo, kažem, u arapskom socijalizmu. Dobro, oni su imali naftu. Ali imamo mi, nismo mi siromašna država, imamo mi svašta. Pa kad smo prodali, možemo to da vratimo? Pa može. Nacionalizacija. Kad okupator ode, iscepaš ono što si potpisao. Ne važi više. Mislim, tako je bilo nekad, ne znam. Možda se nešto promenilo. Ne znam, nešto možda je potpisan ugovor s đavolom i kao to je prodato, ja i zdravo. Znaš kako kažu ovi autošovinisti, kažeš, šta imaš iz kuće? Šta imaš u kući da je iz Rusije i iz Irana? Ja imam... da. Znaš kao, šta imaš iz Kine? Sve. Da, sve. Znaš, imam sve. Ne, kakav je to stav prema Kini? Iz Rusije imam komplet Dostojevskog, imam, znaš, iz Irana stvarno nemam ništa, mogu li iz Irana nešto dobiti? Ima se kupe ovde ove urme i... Jao, jeste, imaju i ove, i pistaće. I pistaće, i začine, imam, i to. E. Imam i pistaće i da. Imam. Ali, kakav to, kako gledaš na Kinu kao Kinu danas? I to će biti, na primjer, interesantna tema. Ja ću vam da kažem gledalcima, kada bude došlo vreme da se rešava priča Tajvana, znaš, ja ne mogu da podržim ove komuniste iz Pekinga. Ja moram da podržim ove Tajvanđane. Ne znam, jer ja Kineze... A kako se zove Tajvan? Tajvon. Ne. Tajvan je Kina. Pa, dobro. Puno ime Tajvana je Kina. Oni se isto nazivaju Kinom. Tako da Tajvan jeste Kina. Pa dobro, ali evo, hoće Tajvan da bude Tajvan, ne Kina. Kako ja sada da podržim likove koji su zajedno sa Amerima, i ovi pripadaju Amerima, Tajvan, a ovi su zajedno u svojoj laboratoriji radili za jebancije i doveli nas u 3 godine ratnog stanja. Za mene nije to gotovo, naravno da nije gotovo, ali kažem, te koji su puštali video snimke gde ljudi padaju mrtvi, pa širili priče, širili ovo, ono, pa dolazili da nam pomažu, na kraju dolazili, to došli iz Poljske, su dovukli neke Kineze, pa onda snimali, imali ovaj, imamo situacije gde se tamo ljudi ubijaju, vadim se bubrezi, šišaju se na ćelavo po logorima. I kako ja sad, jedu se psi, jedu se mačke. Ne jedu se svugde psi. Dobro. Samo na jugu beže. Dobro, pa okej, okay, da, laganica. Da. Ali, je li to nešto što može da ide sa tvojim načelima, na primjer? Ali to je njihova tradicija, mislim. Što... Ali ako ti nametnu tradiciju... Kao... Ne, to je drugo. To je drugo. Ne, meni ne smetaju... To je drugo. Ajde, znaš, ono, radite šta hoćete, drugo, ali ne ovde, da. Da mi ne namećete, ali... Ne, ali oni ne nameću. Za sada. Oni... Pa za sada. Tako da... Ne, nije ni Amerika uvek kačili... nametala svoje. Nije. Zašto bi se kačili sa nekim ko nam nije direktni neprijatelj? Za sada. Za sada. Sem u fabrikama i firmama koje kupe i otvore i ponašaju se kao dekina. Znaš ono kad kažu ovi, ne možete vi protiv sveta.
Tako ja kažem, Mario, ne možeš ti protiv Kine. A može, idemo na Kinu, da. Nismo ratovali s Kinu. Ne idemo na Kinu, ali opet, znaš ono, ajde da pričamo o realnim stvarima, da skinemo rukavice i da kažemo da ti ljudi realne stvari ponašaju se prema radnicima u rudnicima kao prema robovima. Ali to je problem naše države koja se mora postaviti da se zaštite radnička prava. I da ne uzeti koji dovode strane fabrike, da im nije samo bitno da uzmu pikslu sebi u džep, nego da zaštite radnička prava. I koliko je Mao ubio Kineza da bi stvorio Kinu današnju? Pa revolucija košta. Koliko? Koliko? Ne. 40 miliona? Ne. 40-50 miliona? To si ti pod uticajem ovih Trumpa. 40-50 miliona Kineza, čoveče, je ubio Mao da bi stvorio ovo što je stvorio danas i da bismo ovde pričali o svim službama. Da. Koje su u Srbiji, a nikako da spomenemo kinesku službu i niko... Ali ima kine, a jok kine. Ne, ali deluje ovde kod nas. Ma jok, a? Ma jok, ovi butici... Kako ih prepoznaš? Ima kine, ko se oče? Ima ovi butici, ovo sve to je ništa. Ne znam, ne mogu sada brojiti da se kačem iz Kinezima više polako. A šta je sa 500.000 neprijavljenih Kineza koji kopaju tunele? Znaš kad smo kod Kineza u Trstu, ima Kineza na koji svugde. Jako su vredni i fini i sve to lepo, ali niko ne zna gde se sahranjuje. Pa ne znam i ovde. Pa gde, šta radi s njim? Transportuje ovaj drnda ovaj... Pa ja mislim da je neka održiva varijanta. Neki ono, recycle. Ne znam, postajemo neozbiljni. Nije, pa mi smo neozbiljni od početka, ali mislim da ljudi razumiju ovaj pointu. Mislim, daleko od toga stvarno... Ja nemam ništa protiv tih ljudi, ali opet, brate, ostani, držite se kad Azije. Kad se država postavi kako treba, onda se postave i oni. Mislim da su oni takav narod da se postave. Mi smo daleko od Kine i treba neku ekonomsku saradnju napraviti, ali u korist države i naroda, ne samo ti koji uzimaju pikslu. To je bitno. I radnička prava, naravno. Mislim sad ono... Oni bi trebali najbolje... Ja kad bi ti sad sve rekao šta misli u radničkim pravima, ti bi je nazvao i socijalistom, što u suštini jesam. Ali nacionalno. Da, ali to je ubijeno. Znaš, baš sam pričao u prošloj emisiji, na primjer, sa profesorkom Alečković, ona se tu nešto... Ja sam rekao vokizam, ovo, ono, i ona je pričala o seksualizaciji levice. Kao levice koja nije nezdrava, ali koja je seksualizovana kroz ovo moderno doba... Pa drug Tito je to seksualizovao još 42. Ma nije moguće. Kako nije? Kako nije Tito? Davor Janka, malo kuca, malo pauza. Pa nije, no na RTS-u kaže nije. A nije? Na RTS-u kaže drug Marko, pošten čovek, nikog ubio nije. Jao, da, njega zajebali. To je jezivo. Njega bre zajebali, pa i krcu na čoveče. Da, gledaj. Gledao sam, da. Ti vidiš što, ajde sad, stvarno, meni sad palo na pamet. To je jezik. Taj serijal koji radi... To je čista propaganda. Vojno-bezbednost zajedno sa RTS-om, zajedno sa državom. Da. Od Jovanke i njenog serijala... To nisam gledao, ali sam gledao sam drugu Marku. I neka Vera, sad ide repriza. I to sam gledao. Da. To sam gledao... To nije baš urađeno. Ali ajde za druga Marka. Ne, urađeno je, zanatski je dobra režija, dobra gluma, fotografija, sve ima interesantnih stvari, ali su napravili tu čitavu papazijaniju sa tom Verom da je ispala čerka od Kosta Pećanca. A jesi gledao Marka? Jesam. Jeziva propaganda. Bolesno. Bolesno za nekog ko je umeren. Evo ja sebi gledam kao sad nekog umerenog. U redu, Ranković jeste imao svojih nekih, ajde da kažemo, dobri, ali Ranković je bio zločinac. Koliko ljudi je bio zločinac. Tako je. Ubice, masovne ubice. I zamisli, nisu pričali Jekavice. Nije to Šestalička. A kad kažeš ovima, kao pa eto vam vaši, da izvineš Srbijanci, nije sve baš tako da su svi došli iz Bosne, iz Like, da vama otimaju voćnjake ili kuće. Znaš, viš kako nas lako posvađate. A, za čas. Eto im Krcuna i čisti Šumadici, Šumadija. Nisu Šumadija, jesu. Jesu, ovo je iz Obrenovca, a ovo je Krcun iz Užica. Eto, koliko su Srba pobili domaćina. Brojni se, ne znam. Ima čak, znam, kažu ti opet iz ličnih, porodičnih priča i istorije porodične s moje supruge. Oni su sve oteli, pravili ludačke, kaže da su bili, da je to bilo toliko perverzija
svuda gde su oni uzeli vilu, dvor, od industrijalca, od ovog, od onog, da je to bilo brutalno koliko su oni bili bolesni i da su onda sami u jednom momentu neki od njih se pobunili u smislu, ajde ljudi malo da se smirimo, da se oženimo, da napravimo tu neku varijantu, jer ovo je otišlo predaleko. A za Užičku republiku, kao Užičku republiku, to mi je bilo najinteresantnija situacija kada sam se susreo sa činjenicom da su tu Užičku republiku vodili ljudi uopšte koji nisu ni Srbi. Pa neka dobro, mađarska prizimena. Da, bili Majer, onda ovaj Borat. Odakle oni tamo? Pa kom partija dovela? Kom partija se tu pitala i drug Tito. Ona kažu kao, eto, Srbi su imali dva antifašistička pokreta. Dobro, imali su, bilo je dva antifašista pokreta, ali ne znam koji Srbi su imali dva antifašista, koja dva, koji druga, koji su ciljevi tog Titovog pokreta, ko je Tito, zašto, kakve to veze ima sa Srbima, ili ima neki srpski simbol, ili ima neka nešto, osim vojske koja je bila većinom srpska, to je naša sramota. Ali opet smo otišli sad opet u istoriju. Pa neka smo, ali kako bi bila, ja uvek postavljam pitanje, kako bi bila naša sudbina danas da smo mi ostali pri prvom dogovoru sa Nemcima? E, to je nešto se zove... Jel bi nas Rusi satrali ili bi... Misliš, Sovjeti, da. Sovjeti, da. Kako bismo prošli, šta misliš? Možda bi Sovjetski savez pao, zato što bi Nemci krenuli ranije. To je sad, šta bi bilo kad bi bilo, ali ono što je sigurno, stopostotno, da bi nas bilo više, jer bi bilo mnogo neuporedivo manje žrtava. Misliš da nas Englezi ne bi bombardovali? Ali bilo bi manje žrtava, kao prvo ne bi bilo NDH. Toga ne bi bilo sigurno. Samim tim ne bi bilo tog građanskog rata između katolika, između Hrvata i Srba. To je, tog masakra ne bi bilo, bilo bi nas više. To je apsolutno sigurno, u svim mogućim varijantama, imaš i knjige alternativne istorije, šta je bilo, kada je bilo, pa kao razlaže Predrag Marković i onaj, kako se zvaše, kao šta bi se desilo da nije bilo 27. marta, da je sve, u svim varijantama bi Srba bilo više i bilo bi manje žrtava, mnogo manje srpske žrtava, u svim varijantama, tako da je to bar neka korist. Ali to nas ne zna, nema šta. Nema rata dok Srbi ne izgubi ono milion. Ali kako su tada zaveli? A komunizam je bio primamljiv, moraš priznati. Bio je primamljiv. A kako su Englezi tada, koji su bili antikomunisti, na kraju osudili sve komuniste moguće na zatvorske kazne, čak i ovo koji je Tita protežirao? Britanci. Britanci, da. Tada je Kairo bio, ja mislim, tako sedište, i da je tada taj konzul britanski iz Kaira, on je zagovarao London da podrži Tita, a ne Dražo, na kraju su njega osudili zbog komunizma samog tog ambasadora, a ovde postavili nama to što su nam postavili. I zašto niko pored Kineza ne priča o britanskoj službi? Ovde u Srbiji, ovde samo CIA, Nemci, Rusi i to je to. A Britanci, eno ih tamo, u Resavskoj, kuliraju dvor. Pa u tome je tajna njihovog uspeha. Zato što se ne priča. Evo kaže Karađorđević, kaže, da se monarhija vrati. Kako, na kom jeziku kaže? Pa ne. ChatGPT, bre. Ne znaš, to... Da, upravo si, njega protežira britanska služba, to je jasno. Pa šta sad, doveli komunisti, sad hoće vrate... Da, ali pitanje u kojoj granici će biti, u kojim granicama će biti ta Srbija u kojoj se vrati takav kralj. Mislim, ja u principu jesam monarhista, ali ne po svaku cenu, zato što nije u vreme Karađorđa došao kao sad ćemo da obnovimo monarhiju, nego daj prvo oslobodi, ujedini, postavi neke temelje, pa posle da vidimo gde smo šta. Jer Srbi sami stvaraju svoje kraljevine, postavljaju svoje dinastije. Mi smo imali sve srpske dinastije. A Rumuni nisu, Bugari nisu, Grci nisu. Pa Englezi su Nemci. Britanci nemaju svoju dinastiju od 12. 11. veka. Pa su Britanci Švabe. Ni tad nisu imali. Da. Da. Pa i naša ova... Sad je neko bio na Twitteru, na X-u, pisao kao, jo, kao nemojte Marinku da napadate Rumunka. Eto, kraljica Marija bila Rumunka. Kraljica Natalija bila Rumunka, kako kraljica Marija bila Rumunka, ona bila iz Hohenzollern dinastije.
kakva je to rumunska dinastija, mislim, to su Nemci. Rumunska dinastija, ali su imali Rumuni dinastije? Ne. Oni su, Nemački. A da, oni su, ali znam da su Britanci povezani sa ovim Drakulom. Da. A tako? Hrvati su imali, znaš da je NDH bila na papiru kraljevina u jednom momentu. Poslali im Italijani iz Savoje ovoga, to im je jedini kralj koga su imali, ali to je bilo više na papiru i trajalo vrlo kratko. Ali to je sad kao ono... Sad će Miloš Ivanović da vrati, brate, monarhiju i kraljevinu, mnogo vi ljudi pričate svašta. Sad će to da se... Kako oni pređoše čtenice? To mi je najveće, sad svi pričaju. Za Jeremića smo se obradovali svi. SPN. Što nije prešao. SPN, Mi glas iz naroda, naprednjaci, SPS, svi komentarišu. Ali niko ne komentariše Miloša Jovanovića i... Oni imaju neku... Kažu, svi imaju bazu. Imaju dobru bazu DSS-ovaca još od vremena. Ko što oni... Ko što radikali imaju svoju 1,5, koliko su dobili, to je neka tvrda struja koja će glasiti za radikale do smrti. Ja znam da im je Štimac koji je gostovo kod mene doprinao za Beograd, dosta... Ali ja ne znam, tog čoveka nije bilo do izbora 4 godine. Da. I kako sad odjednom, kako se to stvori? To mi je, na primjer, najveća misterija. Veća mi je misterija to nego Mi glas iz naroda. Veruj mi da mi je to mnogo veća misterija. Imaju bazu neke te svoje glasače koji glasaju kao Mi glasamo za DSS i kao to neke fine gospođe iz... šta ja znam, iz Kragovica, otko znam, ne, imaju neke svoje te kao... Gde iz Kragovica, se kao lupio sam, znaš tako neke, imaju, ne znam kako im je, gde im je najveće uporište, Novi Sad isto imaju, svugde oni tako negde 2, negde 3, negde 4, negde, vratim i negde više. A dolazi li ovi iz dinastije, iz Rumunije da glasaju? E, sad ću preći na pitanja gledalaca, ako neko nešto ima da pita, ali pre toga, samo da te pitam, da li ti misliš da će ovaj štrajk glađu i ovi protesti koji se dešavaju, ovo blokiranja, ovo sve, da li će dovesti do nečega ili i do čega? Kakva je tvoja ideja? Da će se ponoviti izbori, a oni neće da idu na izbore? Znaš kako, možda će se... ponovit će se beogradski izbor. Ali oni, koliko ja znam sada, hoće republičke. Nema šanse. Na osnovu čega? Mislim, nema šanse. A beogradski? Pa, neće se ponoviti zato što neće moći sastave vladu ili iz tako nekog razloga. Da. I to je to. I onda kada dođemo opet do pate karata, do pat pozicije... Neće biti pate karata. A u suštini, gledaj, Vučiću odgovara malo da se prolongira, malo da... Mislim da mu... Da mu to zapravo, možda mu ne odgovara, ali mu i ne smeta. Tako da, ono, znaš kako ide šibicarski, one? Jednostavno, u ostalom šta se mi mešamo? Jesi ti bio na izborima? Nisi. Nisam. A šta te briga? Kažeš, to nisi izašao da glasaš, Mario. Nisam. Nisam stigo. Nisam stigo, morao sam do pečenjere. Da idem, morao sam da obiđem, da vidim tamo. Koja je cena sad, kako ide cena? Pa ide u Čačku, gde je najbolje. Šta je? Prasetina. Prasetina. Je u suštini jeftinije, na primjer, nego u Kragujevcu. U Kragujevcu 2.500 prasetina, a 2.200 u Čačku. Sad ne znam da li će dići sad pre Novu godinu, ali u svakom slučaju ja sam spreman da idem iz Kragujevca do Čačka. Kako Novu godinu? Pa čekaj, Božić ide, ne slaviš valjda Novu godinu? Silvester. Kako ide? Ja sam sa Slovacima. Ja sam sa Slovacima naučio. Ne, nisam, ali sam kod njih, znam da oni lepo to proslavljaju i ja uvek. Moje braća Slovaci. Evo i sada kad je bio katolički Božić, ja sam odrastao sa Mađarima, išao kod njih na Badnje veče, kod nas je dolazilo korinđanje, pa su i oni dolazili kod nas i mi išli kod njih, donose čokolade, stvarno ja tu nemam nikakav problem. To je divna stvar. Ja bi ukinuo Vojvodinu, ali bi dao kulturnu autonomiju Slovacima i Mađarima u opštinama gde su većina. Pa dobro, tako, pa da. To je ljudski, to je normalno, što fali. To je sasvim normalno. Pa da. Znaš, i stvarno to su ljudi koji su starosedeoci i ne možeš, znaš, ono da... Pa sad starosedeoci, ko je starosedeoci? Slovaci, pa oni su došli kasnije. Nisu starosedeoci. Pa ne, mislim, Mađari tu žive dugo. Mađari su došli u 10. veku, nisu novi starosedeoci. Pa ko su starosedeoci? Srbi. Ovi koji se na ov prezivaju ili... Svi. A šta ćemo mi, osma ov... Kakve veze ima, došao si na svoje, iz jednog kraja srpstva si došao u drugi kraj srpstva, mislim, to
Ti god, gde god da odeš u bilo koju srpsku zemlju, ti si na svom. A jel ti to tu napravio dobru varijantu, sačuvao time Vojvodinu? Jeste, napravio dobru varijantu, ali ne za nas. Misliš da, zamisli sada da nismo došli moji, da nije došlo ono Ličani, da nismo došli Krajišnici. A zamisli da nisu došli Mađari u 10. veku. A sad zamisli da nije ovo, da nije ovo. Tu bi bili samo Hazari. Nisu Hazari nikad bio. Avare. Ne, nego kad ne znam šta da kažeš. E, kolega. Kažeš Hazari. Kolega, vidimo se, evo ti indeks, vidimo se u Barcu. Ne znam šta da kažeš, samo kažeš Hazari. E, kad to čujem, ne kaže se Hazari, nego Hazari, otegneš i onda kao nisu to Jevreji, to su Hazari, ma daj malo. A se kaže Antifa ili kako kažu na Happy-u Antifa? Znaš kako izgledaju Hazari? Oni su kosoki. Ima ih dan danas u Afganistanu žive. Su Azijati. A to nisu ovi cinceri? Koji bre cinceri? Možda da se vrate. Glava će me zaboliti. E, zezam se. Ali, jel se kaže pravilno Antifa ili Antifa? E, ne znam. Kako se kaže u Beogradu? Antifa. Ne znam. Pa i u Novom Sadu se kaže Antifa. Pa čekaj. Imaš ono parolu Antifa. Vi imate, brate, ono Braška i Baška, brate. Vi imate, tamo vam je bre sedište. Jeste. Šta se desilo od Novog Sada, od nacionalnog stroja do toga da je sedište... Daško i Maško. Daško i Baraško. Nekako zovem drugi. Ne znam, brate, ja znam samo da smo ja i moj brat Neđo još 2007-2008 hteli da putujemo za Novi Sad, da pitamo momke kako su, znači, pre svega toga. A to su dobri momci. Toliko me to nerviralo. Kad čujem to... Mau, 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 mau. Pa ja sam rođen Kikinđanin, ma način. Dobro, ja otežem. Ali ja kad čujem mau, a ne otežeš ti, brate. A kad čujem to pre nemaganje. Ja bih volio da pričam i jekavicom. Glas, bre. Da pričam i jekavicom, ali ne, nešto mi ne ide. Sjepo ti priča, tako zamirit ćeš se. A? Zamirit ćeš se opasnim. Ko šopima. Vidimo šta kažu gledalci. Vidim, kažem, gužva. Odlično, ima dosta gledalaca. Koliko ima gledala? Ima hiljadarka, konstantna hiljadarka nas gleda. Brate, imaš više... Pa šta nas gleda kad smo dosadni, čovjek? Ali gde si dosadan? Pa ljudi traže ekskluzivu, a mi nismo stigli do onog glavnog. Ne, sad prvo ovo, pa onda tek na pitanje. Gde smo mi od ekskluzive? Prvo ovo, pa tek na pitanje. Tvoj život. Ne, pa kad ću stigli, dođemo do ujutru, čovjek. E, pa nisi došao. Ako počet svoj život da bliče, čovjek. Došao si ovde u bunker. Znaš koliko mene ljudi čeka da je kući da idem. Kod Marića na pola sata, to zemi. Ovo je ozbiljna produkcija. Ozbiljno financije. Ne, nije do mene, nego znaš koliko mene čeka porodica. Kad su čuli da dolaziš, došli iz Amerike, iz Nemačke. Došli da me biju ispred Antifa, do skapuljačava. Ispred Antifa. E, čekaj, si stvarno 1000 ljudi gleda ovo? 1000 ljudi gleda konstantno. Dajte ljudi, gledajte nešto pametno. Pravimo tebe budućeg Javiera. Solano. Solano. Milija, kako se oni preziva, samo bez kipe. A, ne mogu ja da skačem tako. Šta? Ako neko hoće da sruši ovu vlast, mora da bude klon. On mora da bude Javier. Još gore od toga. Znači mora 5 kloniranih pasa, ovo ima 4. Može još 5 kloniranih džukaca. Moraš da motorom te, sa dve motorne testere da vitlaš ovako i da sepšiš MMF. Daj, Putine dolazi. Gledaj. Evo ga Putin ovdje. Tako je. Vidi se i Trump i Putin, mada vidi mu se čelo. Gledaj, ti si, to sam ti rekao preko pozdrav, stvarno, ajde samo da otvorimo tu priču, pa ćemo drugi put završiti, ali mene interesuje tvoj odlazak iz zemlje. Ne znam da li si tu imao prilike da pričaš. Imaš maramice da plaćamo sad. Nemam, ali... Pa imamo vremena za to, pa to će trajiti sat vremena, treba idem kući, čoveče. Ajde, dođem sledeći put, pričam. Ne, hoću samo da mi otvoriš. Pazi, imam 5 zatvora. Svaki je film. Gde si bio 5 zatvora? Pa bio sam dva u Nemačkoj, jedan u Italiji. Nemoj da mi žuriš, bre, ti si jedini gost koji je do sad došao kao idem, ajde, bre, neće ti se zatvoriti most, nije granica na Dunavu. Pa čekaj, bre, da noćim kod tebe, druže, a? Mov. Evo tu, Bovi, jedno da noćim sad, pa čovjek će... Šta? Ljudi me čeka, znaš koliko ljudi me čeka? Pa znam. Ne da me biju, nego ljudi, porodica, familija. Pa dobro, brate, pa sad kreće život. 5 zatvora si bio. Gde? Čuo sam sad, Cirako, si bio u Italiji? Da, bio sam u Koroneo. Pa zbog estradicije, tražila me ministarka Malović, kad me tražila da me izruče, pa me posle Dačić tražio, pa me tražili me ljudi da me izruče u Srbiju.
Pa me ona Italijani hapsili po poternici, pa me Nemci hapsili po poternici, pa sam bio dva nemačka zatvora, pa sam bio u Srbiji u jednom, pa u drugom, pa nakupi se to. A i onda si rešio da odeš za Italiju? Ne, to je bilo posle. Aha, posle. Aha. Pre nego što sam otišao sam bio samo klisa par puta. Klisa par puta, ovaj, hapsili su me, mislim, pazi koliko su para oni potrošili za dnevnice, pa za benzin da te razvoze ovi, pa ne znam, pa sudski troškovi, znaš koliko to para potrošeno, mogli su nahraniti koliko porodica su mogli nahraniti, mislim, stvarno je to idiotizam, jezivo. A sad ti pričamo o svakom zatvoru, jednom ćemo sesti. Ajde, pa ne, jednom ćemo sesti stvarno napraviti priču oko toga. Ali samo zatvori. Samo zatvori, ono, Prizon. I taj film Prizon, života. Prizon, na tu svašta se. Prizon Break, vrati, to po tebi rađeno. A gledaj, realno gledano, mislim, zatvor jeste onako, mislim, čamotinja i sve to. Ali to treba proći, to je škola života. I meni generalno u zatvoru nije bilo loše. Svi su me poštovali, upoznali neke ozbiljne kriminalce i u Italiji, u Nemačkoj, u Srbiji. I šta ti ja znam, interesantno je to. Ali bitno je da se ne zadržavaš previše. Ako godinu, dve, do pet. Sve preko toga je stvarno... A tu kreće tvoja priča i povezano sa italijanskom mafijom. Nema. Šalim se, naravno, ljudi. Jedina veza... Pa ne, imao sam neke, upoznao sam neke ljude tamo, ali ne, mislim, ja sam drugi svet. Ali ja sam svima njima bio simpatičan, kao... Njima nije ulazilo u glavu. Što sam ja u zatvoru? To njima nije bilo, ja njima objasnim. Danas, i u Srbiji, i ovim u Srbiji kad sam bio. Da. Nekim ozbiljnim dilerima koji su velike pare obrtali. Da. Ozbiljnim kriminalcima i u Nemačkoj i u Italiji. Ko? Po njima to nije jasno. Ko, zbog toga si ti u zatvoru? Zbog toga te hapse, zbog toga te traže. Znači, to njima bilo neverovatno. Šta ten idiotizam. A to ćemo jednom prosesti. E, ali jel misliš, evo sad je neko dobro postavio pitanje, Vendeta, pita, kaže, pitanje za Gorana, da li sam pod pogrešnim utiskom da je nakon svih hapšenja pa i odlaska iz zemlje energetski ili motivacijski pao i da nema više onaj drive i žustrinu za borbu? E, pa znaš kako, ja sam već u godinama, znaš. Ajde, ne. Sad su najbolje godine, ali mislim, jesu te slomili malo? Ne. Nisu? Ne, ali ljudi, stariji sam, ja sad punim, ja sam, imam 49 godina. Mislim, polako, ajde vidimo, se skupimo, pa ćemo vidjeti da li imamo energije, mislim, ne razumiješ. Pa, znaš, ono, ljudi neki verovatno očekuju sada, znaš, ono, kao na barikade si pojurimo. Znaš, huligani, ovo, ono, ludilo, fajerka, idemo, znaš, ono, do kraja. Imam ja fajerku. Pa znam, ali, mi kažem da sam skinuo, ja pročitam juče na Twitteru, kaže, Mario, to je one, kaže, što je skinuo jaknu sa mrtvog Ukrajinca. Ko? Za mene na Twitteru nekako. A ti si skinuo? Kao ja skinuo. Skinuo si. Nisam skinuo s jednom. Ne bi ljudi lagali. Skinuo sam s nekom. Ne bi ljudi lagali. Čekaj, im dalje što kaže. Malo pre je neko u četu spominjao Klisu i Evicu, ali ja o tome nemam informacije. Ko je Klisa? Nemam pojma. Ajde ljudi, postavite slobodno neko pitanje ukoliko imate... Ajde ljudi, razilazite se. E, ajde bre, ti, nemoj da mi ovde teraš publiku. Znaš, nije ti ovo Novi Sad, brate. A koliko je sati, čak? Pola 11. A tek pola 11? Ja sam iz pola 12, pa dobro, onda ajde, imam vreme. Pa ne, pa ti bićeš mi gost sa najkraćim onog gostovanjem. Stvarno? Pa da, bre, pa ovo su maratonske emisije, pa gde si ti? Pa daj, lažeš, bre, lažeš. Parović ti bio rekorder 3 sata, miš da ja ne... Nestor mi bio 3,5. Stvarno? Ana Dragović mi je bila kod Marka, Marko je... Ali on ti je bilo iz dva puta. Ne, svaki put po 3 sata. Pa ko će to gledati? Proto gleda ljudi, gledaju, pa neće više gledati. Moram te pohvalim za Spotify. E, pa to si mi ti rekao. Zato što ja sam neko ko podcaste sluša. Dok voziš, dok pereš sudove, jel, da pomogneš ženi. Dok nešto radiš i slušaš, tako, hoće gledati. A slušaš stalno i, znaš, no, to i dobro što si stavio na Spotify. To se, kad si mi ti rekao, da. Ja rekao, sad ću, rekao i možda nećeš se obogatiti, ali, ali ćeš imati, jer podcasti su zapravo audio plan. Tako je, oni, tako oni su tako i nastali. Tako, mislim, tako i Mussolini krenuo, ali tako se... Da, napravio podcast. Da. U to vreme to je bio podcast. Da, u to vreme, da, podcast. ali, da, u svakom slučaju, da, imate u opisu videa i link ka Spotify kanalu i... Inače, Srpska trobojka je išla u Maršu na Rim, samo to se ne priča. Šta je išla? Srpska trobojka je bila u Maršu na Rim, kad se već kod Mussolini. Isi taj brka koga ne može se setimo. Da.
Ovi od Krsta Zrnovog Popovića su bili tamo i nosili su srpsku crnogorsku srpsku trobojku, isto je bila, i oni su učestvovali u maršu na Rim. Ima i fotografije o tome. Kaže, opet Vendeta, ajde prvo ću Suzanu Jovović Savić pita Gorane, vaše mišljenje o Balaševiću pokojnom. Pa o pokojniku sve najlepše. Ja nisam bio njegov fan, neke pesme me vežu za neko detinjstvo, ne mislim ono... Meni je samo jedno, ono, računajte, ali se neka na... dobro jelo baše, to mi je onako... Da, ima tih simpatič, ali sećam se, aj sad o pokojniku sve najlepše, sin mu je Rodoljub, vernik i ovaj... Imao je taj Balašević pokojni, imao je neke svoje nekorektne izjave, ali u suštini on je ipak neko ko je novosadska, ajde kažemo, neka legendarna ličnost, kantautor. Meni se svidio on kao glumac, recimo, u nekim serijama i... A ne znam što me pita za Balaševića. Pa ne znam, vjerovatno, zato što je Balašević... Zbog sad. Zato što je Balašević uvek bio, da kažemo, tu negde smatran za nekog... Hajde da kažemo, muzičara, umetnika koji nije bio nešto, da kažemo, pretjerano tradicionalno nastrojen u tom smislu. Mislim, nije bio rodoljubivo na srpskom, prema srpstvu. Da, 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 da. Pa dobro što. Ali dobro što sad. Šta sad? Sin jeste, ali ja stvarno respektujem tog čoveka iz nekih razloga i tu porodicu. Da, da, da. Kad je došlo do, kad je preminuo Đorđe, držali su se nekih osnovnih kodeksa, nisu dozvolili da im se zadire u... Dobro, to je sad, mislim, ne znam, ne bi ja o tome da pričam. Ne, ali ja kažem samo respekt. Nisam bio fan, neke pesme, kažem... Jemova svoz koji vas done, ali to je njegov, jeste? Dobro, to je iz pesme, onog repovanje, to je više... Ne mislim na te izjave, mislim neke druge izjave. A o Bojanu Kostrešu? To nije niko napisao, to ste ja sad pitao. Što mi pitao za njega, viš da nije prešao. Nisu prešli cenzus ni u Vojvodini. U Vojvodini. Pukli li gaši, bre. Da, pukli su u Vojvodini. Da, da. Kako su to... Pa ne znamo. Pa Vučići, bre. To je baš. Mislim, lepo, drago mi. I meni je drago, izuzetno. Ali, kažem, otkud znam, ko zna šta se krije iza planova. Znaš kako, ako nekad bude separatizam u Vojvodini ozbiljniji, moguće će neki spavač da dođe, kao Đukanović što je bio prvo srpski orijentisan, pa je od jedan put, to može se desi, močas posla da neko dođe, pojavi se iz... Ali mi ćemo to da rešimo. Evo, ja sam rođen u Kikindi i ja znam da sam ja ono kao govorio, kao klinac, znaš, kao je Srbijanci. Da, ne vole to. Dok nisam otišao i počeo da živim u Šumadiji. I onda te zvređa, a? I sad kad čuje, kad pričam s nekim odande, kao, e, kao, šta ovo, ono, šta ima u Srbiji? E, to je da. Znači, tu... Ali gledaj ti ovo, recimo, kad smo već kod Vojvodine, moje omiljene teme, i sad i to bi moglo da se priča. Ti znaš da deca, e to sam danas se podsjetio, deca u AP Vojvodini, pokrajini, idu ranije na raspust. Ok, i treba da idu, jer je katolički Božić. Ali, zbog čega nisu prespojili da cela Srbija ide tada na raspust, idemo na zajedničke raspuste, kao što smo imali vreme Jugoslavije. Oni razdvajaju decu. I sad ako imaš neku rodbinu, i ti dođeš kod rodbine, na primjer, u Beograd, a recimo dođeš sa decom iz Novog Sada, a rodbina, njihova deca još ide u školu ili raspust, još nije počet, kod dve države. Da, da. To nije u redu. To nije u redu, da. Znači, to nema nikog smisla. Ili prebacite na jednu stranu ili na drugu stranu. Što ne počne raspust 24. Što ima veze? Da. I do 15. i ćao. Da. Ne znam, to su neke te sitnice koje su bitne. 15. se zaključni, to je rođendan i moje sestre i sestre moje žene. I Borisa Tadića. I Borisa Tadića. Ja sam mislio da je Hitlera bio... Ne, Hitler je 20. aprila. Aprila, da. On sam rekao, ovo su promenili. Mene su optužili da slavim Hitlerov rođendan, pa su onda me optužili da slavim Himmlerov rođendan, a sad... A na kraju se slavio Hesov rođendan. Ne, ja sam bio mali kada je bio Hitler, da, ja sam bio mali, a nije me zvao Hitler na rođendan, a Himmler i Hitler nisu govorili jedno vreme, kad su kasnije na kraju rata, i onda, znaš, kao malo nelogično, slaviš i Hitlerov i Himmlerov rođendan, mislim, to su ludilo mozgo. A koliko liče, da koga ti najviše liči Gering? Meni na Tita, brate, kao da su preslikani. Gering na Tita, pa Gering je,
Pazi, isti, rasno gledano, Hitler i Hess, Hess deluje kao da je, kao da je ono krajišnik. A Hitler je ono isto dinarska ta, znaš, on uopšte ne liče nekog Nemca. Da. A Goebbels je recimo malo, mogo bi se zamešati, čak su i govorili za njega da je cigan. Ma da on je šiptar, ne znam, šiptar. Ne znam. A Göring je onako ta alpska neka varijanta. Ono, dakle, pa ako Tito. Pa recimo, da. Pa da. Kaže, ako može Goran da pojasni koncept nacionalsocijalizma koji nije hitlerovskog tipa, koji je malo prepomenuo, kaže, podrška i pozdrav, Konstantin Jovanović. Pa može... socijalna pravda i nacionalna sloboda. A kad kažeš ne hitlerovski, što... Pa evo znači? Recimo, arapski socijalizam. To što si pričao. On da. Nije hitlerovski socijalizam, tog arapskog sveta koji nabrao sam tri države, nije bio marksistički. Oni su bili ovaj vernici, nisu bili internacionala marksistička. Postoje socijalna pravda, postoje neka vrsta arapskog nacionalizma u tim državama i to ti je to. To može i u Srbiji postoji, mislim, u suštini u nekoj tradiciji srpskog naroda. Vraćam na vendetu, pitanje za obojicu, da li ste pod utiskom da među današnjom omladinom, uprkos mojim konkretnim očekivanjima, postoji sve veći broj onih patriotske provinijencije? Pa ima, ima. Ja vidim da... Ima, tinja, aha, tinja to. Aha. Vatra se nije ugasila. I to je dobro. Ali nekako više, na primjer, nego moja generacija, na primjer, evo ti slučaj, 2004. ili 3. Koje si godine generacija? Srednje, 88. Da, tvoja generacija je malo bila onako. E, i nas je zahvatilo to posle 2000-ih i kao građansko... Bio je pad. Bilo je da bio je pad nacionalizma, jeste. I kaže, biramo, građansko smo dobili i veronauku. Da. Svi su išli na građansko. Da, bilo je bunta, bukvalno bilo svašta. Bukvalno je bilo neka ubijena varijanta, ali mislim da su današnja omladina mnogo bliža rodoljublju nego moja generacija i ta negde od 2000-te do 2010-te, gde su nas ubijali u pojam i sramotili nas da smo mi najgori i da je naša tradicija najgora na svetu, ali bukvalno to je bio projekat. Ne znam, sad kažem ti, tinja, Republika Srpska to drži onako na visokom nivou. Srbi u Crnoj Gori su to držali, drže i sada. I sad po ovim našim gradovima, kažem ti, u Novom Sadu su na svakom koraku su ovaj murali patriotski, rodoljubivi, istorijskih ličnosti, predivno, zaista predivno. A šta je sa I to je godinama tako. E, al šta je sa popisom, kako spominjem Crnu Goru, šta je sa popisom tamo? Čekamo rezultate, nas, mislim, mene zanimaju nacionalni rezultati, znači jezik me zanima. Neki postoje kao, nisu preliminarni, ali mislim da je 50 i nešto, ovaj, preko 50% će biti da pričaju srpski, 51 do 53, sad govorimo ovako neprecizno totalno, to su neke kao, neka očekivanja koje tu su negde, 51 do 53, a Srba mislim da neće ići preko 35. Što u suštini nije loš. Pa znam, ali ja sam nešto očekivao više. Pa zašto si bio nerealan? Zanesenano, da. Nažalost, postoji tamo... Ovi prozapadni što misle da će u krizi ne, u tamo Moskva ima da mnogo Crnogoraca koji jednostavno kažu, eto, živim u Crnoj Gori, to je kao državljanstvo je jednako nacija, pričam srpski, Srpska pravoslavna crkva, sve to redu, ali ja sam Crnogorac i to je to. O, dobro, okay. I te ljude ne treba osuđivati, ali treba raditi na tome da se etnička pripadnost jednostavno razgraniči od državljanstva i... Ali jezik je jako bitan. Znači, Srbi u Crnoj Gori imaju problem sa svojim, a da kažemo, vođama. Zato što ne kanališu dovoljno dobro. Vidjet ćemo sad šta će uraditi. Jer ako Srba bude toliko kako bude, oni su, nisu većina, ali moraju da uđu u ustav, moraju da Crna Gora bude država iz srpskog naroda. Da to ali jezik mora, jezik definitivno mora. Jer ako većina govori u državi taj jezik, da. A jezika nema nigde. To je neodrživo. E sad, to sve opet zavisi od vođa srpskog naroda. Što tiče vere, i tu je u ogromnoj veći, tu je najbolje, čini mi se, najbolje rezultati su vezano za veru, da mislim da je vernika Srpske pravoslavne crkve ubedljivo najviše. To,
to nije ni bilo nekog pitanja. Da. Oni to jednostavno smatraju mitropolija, ali to je Srpska pravoslavna crkva. A Makedonci? Je li postoji uopšte? Pa vidiš da postoje. Mislim, za mene je to veštačka nacija. Dobro, ali ja kažemo i ti ljudi koji tamo žive, koji znam da vole Srbiju i sad stoji, da, čuo sam neke informacije da sva sranja koje dolaze sa zapada dolaze iz Makedonije. Dolaze. Ja sam, na primjer, video po društvenim mrežama, sad, na primjer, na X-u objavim nešto anti-NATO, Makedonci mi se kače. Znači da je tamo neka baza NATO botova. Aha, ne znam. Iz Makedonije. Znaš, što mi je vrlo interesantno. Makedonija je pokrivena u Grčkoj, misliš i Severna Makedonija. Severna Makedonija, da. Znaš kako, mi smo jako, mi smo tu Makedoniju pustili kao, Severnu Makedoniju, Ohridsku, mi smo to pustili kao da smo mi neki, kao to neka kolonija i mi tako dali joj otpust. Kao to nije srpska zemlja, kao, znaš kao, i za crkvu isto. Tako pušteno kao. Kao eto, kao, Makedonska pravoslavna crkva, kao nema veze, kao. Ne znam, to su neshvatljive stvari. E, da, ajde i za kraj, i nećemo više ni pitanja. U 20. kog, sad, 5. ili 6. je u Ukrajini proslavljen Božić. Da, šta s tim? Promenio ga neko ko nije ni katolik, ni pravoslavac. Doveo travestite da džuskaju ispred hrama. To ti je zlo protiv koga se bori Rusija. I to je dobro da zlo skida masku. Tačno, ceo svet vidi s kim se Rusija bori i zašto. Da, mislim da to je dobro u suštini. Da, da, da. Iako koliko god to delovalo jezivo i strašno, to je dobro. I Rusija će pobediti. A zajedno s Rusijom i svi mi. Ne zbog sad što mi sad nešto hoćemo da se nekom ne znam koliko umiljavamo, to je dobro za sve nas. Za ceo svet je to dobro. Tako da, eto. Dobro, ajde, stićemo da završimo, evo, 2,5 sata. Nisi nigde duže bio, kraće nego u zatvoru. Brže ti u zatvoru, vreme je prošlo nego ovde. Ali nisi došao ovde na ispitivanje, ovo je ovde prijateljska varijanta. Tako da, meni ostaje stvarno da ti se zahvalim. Evo, doću sledeći put pa ćemo pričati samo o zatvorima. Ajde, stvarno, da. Da mišliš neku knjigu da napišeš možda, da vidiš, to ti ne bi bilo loše. Če, u zatvorima? Pa ne, u životu, o tom delu. Biće svašta. Dobro, super, ja se radujem i radujem se, eto, tvom povratku u Srbiju. I eto, hvala ti još jednom, evo i ruke, što si bio gost večeras. Bilo mi je drago da razgovaram. Kako ide? Ovako treba, ne, masonski ne, ovo je pravo. Ovo je rimljanski? Aha, to. Ne, to je naš. Nemoj to, bre, starostavski. Da me skinu vidu. Sad si farima. Čekaj, evo ti masonski. Evo ti, daj masonski. A masonski, onaj sam. Nešto ovako, prostimo, vrata, ja ne znam. Ali ovo je bio rimljanski, ali tako? Su se rimljani tako pozdravljali? I rimljani, pa ruski nacionalisti se tako pozdravljaju i italijanski zbog rimljana, a mi bi trebali tako, jer to je stari srpski pozdrav. Staro srpsko rukovanje. Da. Dobro, okej. Treba to forsirati. Treba to popularizirati. Dobro. Eto, hvala još jednom stvarno se večeras. Ljudi, čuli ste naš razgovor večeras, ja se onako baš, kažem, uvek naglasim kada se ne umorim uopšte toku razgovora, oživao sam slušajući Gorana i razgovarajući sa njim, nadam se i vi, ukoliko jeste, svakako lajkujte ovaj video, ukoliko niste, lajkujte video, takođe, podelite ga, pronađite ovaj podcast i možete da ga slušate i na Spotify i na slušaj.rs, na društvenim mrežama i mene i Gorana možete da nađete na X-u, mene takođe i na Instagramu, tako da, eto, ljudi, toliko za večeras, ajde napred, a svakako ću vam se javiti da vam čestitam predstojeće novogodišnje i božićne praznike i vidjet ćemo se nakon toga, do tada pratite me na mrežama, ja sam svaki dan aktivan, tako da nećete ostati uskraćeni od novih informacija, pogotovo ako čitate nultu tačku. Do sahranjivanja mainstream medija. Vidimo se. Prijatno i laku noć.